Dobar dan ili dobro večer, šta god. Ovo, ne znam ni koje doba dana. Prošla je bila pilot epizoda, sada ova je zvanično prva epizoda Point Guards podcasta. Coach Pedro Martinez ovde iz Bucks i Manrese, pored mene. Trostruki povratnik. Da. Ništa. Ona pilot epizoda je dobro prošla, zadovoljni mi, yes. Deluje mi da su i gledaoci bili zadovoljni. Zahvaljujemo se naravno na gledanju i na komentarima, na zanimljivim predlozima. Vujak, da. Šta ti kažeš? Po ništa, isto, drago mi je ono prošla sasvim korektno prva epizoda i ono što je meni super je da je bilo dosta pitanja interesantnih ovako, pa neke od njih smo izdvojili, pa ćemo tokom emisije kako bude uz neke naše teme bilo prigodno ćemo ih i postaviti i odgovoriti. Dosta ljudi je shvatilo otprilike ideju koju mi pokušavamo da zastupamo u ovom podcastu. Ako krenemo od par ovih nekih komentara, upadaju u reč. Upadanje, da, iščistit ćemo te neke stvari, prvo nam je snimanje, međutim, isto tako ideja i jeste naša da ne bude klasično upadanje u reč, nego da bude non stop, da kažemo, neka priča na priču, da upadamo na neki način u reč, tako da navići ćete se i vi i mi na sve to, mi ćemo da iščistimo ove neke sitne detalje koje mi nismo ni primetili, jer smo bili u onom nekom, kako smo rekli, ono klinačkom zanosu, ko juniori kad uđe prvi put. Entuzijazam, ko junior kad uđe na teren prvi put, pa odmah. Ono, ko Denilson nekada, naš odmah, 300 biciklica, da baš i sve ostalo. Da sve što znamo pokažemo odmah na prvu. Tako je. Tako da, ja recimo nisam ni primetio u nekom trutku, ali kažem, to je sve normalno, prva epizoda, idemo dalje. Jeste, pogotovo što, ono, obojica smo, ja vamo kao trener, ti kao komentator, navikli solo, da pričamo i onda sukoba, ovako i taman kao dva point gata, dva point garda na terenu, treba nam vremena da se uskladimo i da delegiramo aktivnosti na terenu. Pa pazi, tako evo, da... naš drug Sarma nam je napravio neki kao lagani, kao ne znam da će se videti ovde, u stvari jeste poenta je da se borimo za mikrofon, ujedno i kako se zove, da njega pozdravimo i oni koji su pitali mene za one New York Knicks patike, to su custom made patike koje on napravio, tako da možete da posetite njegov profil s Armagedon karikature, pa da se informišete, da vidite šta on sve radi, tako da možemo da krenemo polako, Vujak, hoćemo da krenemo sa utakmicama odmah ili da neku neobaveznu temu prvo. Pa ne znam, ajmo u glavu odmah s utakmicom. U glavu. Pa da. Krećemo s utakmicom Crvena zvezda Asfalt. Crvena zvezda zabeležila pobedu. Počela u areni sezonu, da tako kažem. Sjajna poseta. To je neka tema kojom ćemo se isto pozabaviti, da li u ovoj, da li u nekoj od narednih epizoda, večiti u areni, protiv večiti u Pioniru. Večita tema, ali ja sam uvek nekako, da kažem, u ovim vremenima, više mi odgovara nekako arena i još jedno mi je dokazano i prošlo, evo sad na početku ove sezone, da zaista, osim što Pionir možda ima tu neku blizinu, da ipak više nekih benefita donosi arena za klubove. Ali kažem, tu temu ćemo možda malo i kasnije ili u nekoj narednoj epizodi. Kako tebi delovala ova utakmica? Meni je onako malo čudnije krenula, kao da su s jedne strane bili i jedni i drugi, ono što kažu, opterećeni početkom sezone, da je nekako bilo stegnuto, a opet s druge strane Crvena zvezda nekako lagano, ono, 7-7 trojke, koliko je već počelo. Znaš, deluje ti kao da su svi stegnuti, a onda lagano 7-7 trojke, što na neki način pokazuje da Crvena zvezda ima izuzetno jak individualni kvalitet i tu neku vrstu rutine. Tako je. Pa pričali smo o tome i u ovoj najavnoj epizodi. Zvezda je napadački sada mnogo, mnogo potentnija ekipa nego što je bila prošle godine, pogotovo iz te širine, mislim, to se i pokazalo u celoj utakmici. Meni onako malo mirisalo na neki pre-season, kao recimo zatvaranje pre-seasona, ono prva utakmica pred početak sezone, prosto je bilo je pozitivne tenzije, puna hala, kažem, pričat ćemo, kao što si ti rekao, već o tim temama vezano za arenu i za Pionir. Ja mislim da je ovo prava stvar i prava odluka svakako, da Zvezda igra u areni isto kao što igra i Partizan. I da se negde prosto pređe na sledeći nivo, mislim, sledeći nivo je arena, prosto, pa da. I da se vremenom ljudi naviknu na to, i ja ne vidim razlog zašto ne bi mogla se pravi dobra atmosfera u areni, ako ne i bolja, nego u Pioniru, na kraju krajeva više ljudi staje. Pa evo, ja ću ti reći, znači, između ostalog, Final Four u Beogradu kada Olimpijakos bio, znači, to je bila zaista brutalna atmosfera. Videli smo prošle godine isto Partizanove utakmice, pa
večiti derbi u ABA ligi, yes. tako da. Znači, može da se napravi atmosfera, možda, kažem, kako? Nema te blizine, ali ono što je bitno, da se nadovežemo ono prošle nedelje što smo pričali, oba tima sada imaju taj kvalitet da mislim da čak ne treba više toliko da se... Da se koncentrišu na... Da se potencira to, jer atmosfera je svakako ta koja će pogurati i Partizan i Crvenu zvezdu, ali su to toliko sad kvalitetni timovi da možda sad to više nije taj faktor toliko bitan kakav je nekada bio. Tako sad, da sad je samo plus. Sad je samo plus i nekako mi deluje da je to sad prava prilika da i klubovi dobro posluju, da zarade, da što ti kažeš odu na viši nivo, da se navijačima ponudi... Mislim, okej, okay, ja sam neko ko ne voli po svaku cenu da se nešto modernizuje, ali u ovoj situaciji stvarno mislim da je mnogo bolje ono osjećaj, imaš parking, dođeš normalno, imaš prostora, sve je nekako drugačije i na kraju krajeva, sad i u skladu sa tim cenama koje idu kada su karte u pitanju i sve ostalo, cela ta situacija, imaš ono hospitality, imaš klopu, imaš piće, znači... Bukvalno to na nivou Final Four-a, sam imao na gomili tih Final Four-ova, nema nikakve razlike. Znači, stvarno je i sad oni ljudi koji imaju novca da plate one najskuplje, na primjer godišnje karte, imaju obezbeđen parking, imaju klopu i piće, pre utakmice na poluvremenu, kafu, šta god. Znači, to je jedan doživljaj i to su stvari koje klubovi, čak i neki manji, recimo po Nemačkoj, Ulm ili šta ti ja znam, će oni već uveliko imaju one kartice, znači ne važi ti novac, ne važi ti kartica, da, kao ono, nego ono ko tokeni oni, ko na Exitu. Znaš, staviš neka sredstvo i samo s tim možeš da plaćaš u hali i tebe to vuče, dođeš svaki put sledeći. E, kao ostalo mi, ne znam, aj dođe. I na neki način to je neka vrsta ono ko da si izašao, da kažem, u restoran ili u bioskop ili šta god, ali opet s druge strane, Partizan i Zvezda su zadržali onu dobru stranu, da ne odu potpuno u NBA, da bude ono kao dolazimo da jedemo i da pijemo, nego su zadržali tu atmosferu, plus nadogradili ovo i moje mišljenje je da zaista ono je to pun pogodak kada su oba kluba u pitanju. Pa daje ti najbolje od oba sveta, znaš, možeš ako za ono što ti treba, prosto jer današnje vreme, pogotovo sa i budžetima i to treba i pokriti, ti moraš da imaš opcije i za platežno bolje, mogućnije navijače, a da opet možeš da zadržiš upravo to što si rekao, i atmosferu, i stajanje, i to je baš i neka tema koju ćemo ajde kasnije da pokrenemo vezano za ove nove uslove u dvoranama, ono što smo pričali vezano za novu arenu Clippersa, ali to ćemo malo kasnije. Tako da slažem se i mislim da je generalno bila odlična atmosfera na ovoj zvezdinoj utakmici, ali prosto utakmica kao utakmica, utisak moj je da je Asvel u ovom trenutku stvarno nedorastao protivnik Zvezdi, mislim, i osjećalo se to prosto kroz celu utakmicu da je Zvezda tu dominantniji tim, bolji tim, napadački, nezaustavljiv u odnosu na trenutno. Tad ne znam kako će se razvijati sezona, da li će tu Asvel nešto da menja, ali prevelika mi je bila razlika, ono prosto od prvog trenutka se osjetilo da je ogromna razlika među Zvezdi i Asvela u ovom trenutku i kao da je bilo samo pitanje koji će igrač u ovom napadu da da koš. Meni je takav lično utisak bio. Svaki napad mi je izgledalo kao da će Zvezda da da koš, samo eto sad će da da Napier, pa će sada Gedritis, pa će, ne znam, Teodosić kad uđe sa klupe, ono, mislim, bukvalno volio bi da smo zajedno gledali tu live, znači koja bi bila ono kvota da će prvi napad Teo da digne iz pika 3 poena. Ja mislim, ono, 1-0 bi bila kvota. I odmah je cepnuo, tako da kažem, samo mi je to bilo misterija, svaki napad ko će da koš za Zvezdu. Eto, takav mi je utisak bio. Mislim. I sad smo imali na primjeru onu priču o segmentima moderne košarke analitike. Šut za 3 poena i šut za 2 poena. Znaš, ono, stalno je ona priča kao zašto napredna statistika, zašto je neobična, bla, bla, bla. Ekipa Asvela je pokušavala da gurne loptu pod koš, da kao se sigurno uvede. Da, da. I oni su čak imali neke, ono, Lovern je dao neke poene ispod koša, Ekbuno je nešto isto probao, ali dok oni daju sve to za 2 poena, Zvezda daje trojke i razlika samo raste. I to svaki napad skoro, mislim, na početku, upravo što si rekao, ono, otvorili 7-7, pogotovo Gedreitis, znači, ali to je, sad recimo, to je ta prednost koju on ima, mislim, koju on donosi ogroman kvalitet Zvezdi u tom segmentu. Njegov izbačaj traje, ja mislim, 0,2 sekunde, mislim, i to je užasno bitno. Znači, nije tu sad samo kad pričamo o nekim šuterima, da li ti šuteri pogađaju, ne pogađaju, u kojim procentima. Znači, ti kad imaš igrača koji iz prijema je odmah već, on, dok si ti video da je on uzeo loptu, on je već pripalio na pomoć, na tu atletiku koju imaju današnji defanzivci, mnogo je bitan taj relis. Tako da videli smo na početku koliko on može da donese kvalitet Zvezdi koju ona nije imala prošle godine realno. I plus ono što smo najavili, ono, trojke u tranziciji, njegov forte, i to je ono jednu ubacio, ono, koja, ono, što se kaže, diže i halu na noge, tako da
menja momentum i na samom terenu i u dvorani. Jeste. Pa on je recimo najbolju sezonu koju je odigrao u Baskonju je odigrao sa Duškom Ivanovićem. Da. To je bila ona prva njegova sezona čim je došao i ubedljivo po svim, da. Dodobi Polonaru. Ja mislim najbolju sezonu u karijeri. Pa ne, to je velika šteta što mislim na kraju nisu, evo vi sad opet vidim da u Virtusu za sad, ne znam kako će ići sezona, vidim da nemaju još uvek tu ulogu. Ja mislim da je Polonara je ono za sistem Duška Ivanovića, za ono što i sad igra Zvezda. Idealan, mislim, idealan kandidat, ali tako da očekujem da ima mnogo bolju sezonu nego što je imao prošle godine u Baskonji Giedritis. Ono što smo negde najavljivali u prvoj epizodi, Šabaz, Napier, Teodosić su ono rođeni lideri i to se nekako videlo na ovoj utakmici. Šabaz je zrutinirao, ono, bukvalno kako je ovaj, izašao na teren, ono, par nekih onih poteza i, ne znam, Paris Lee kao nešto je krenuo. Ispod bloka okrene ovaj, situacija, par nekih je bilo onako baš interesantnih. Kako ti oni deluju na početku sezone? Pa ne znam koliko... Znaš, ono, uvek kod nas ide neka priča da li će moći zajedno. Ja sam naježen kad to čujem. Da li će moći zajedno dva igrača koje znaju. Da li će se boriti oko mikrofona? Da li će da upadaju? da li će jedan drugima ono da se bore, ovaj, pričaju sami sa sobom? Naravno da mogu da igraju. Prvo, pre svega što su to izuzetno inteligentni igrači. Inteligentni igrači, samo je pitanje volje, a verujem da će imati volje u ovoj fazi karijere Teodosića i u ovoj fazi karijere Napiera, gde on još uvek nekako nije pokazao u Evropi taj nivo koji svi mi mislimo da on jeste u stvari. Znači, nije imao tu konstantnost zbog povreda. Da, baš to. Najavljivo je svugde, došao je u Zenit, desila se povreda, pa onda nije igrao dugo. Svuda je nedorečen nekako. Došao u Milano praktično na pola sezone i onda je imao dve odigra super, pa dve ga nema i tako dalje. Ali Milano je bio tim koji imao dosta kvalitetnih igrača, pa možda čak nije imao toliku upravo potrebu to, za njim. Upravo to. Jer ne znam koliko su ljudi pratili njegovu karijeru na koleđu. On je bio deo te jedne sjajne generacije Jukona, prvo sa Kembom, ali tada je još uvek bio tek, da kažemo, jedan od mlađih igrača i oni koji su tek ulazili u ekipu i onda imao onu fenomenalnu sezonu kad su osvojili gde je on bio point guard, bukvalno. I rođeni je pobednik u tom smislu i voli da preuzima odgovornost. Sad jeste on imao taj put u profesionalnoj karijeri da se selio dosta po timovima, pa je možda izgubio nijansu toga, ali verujem da je ovo sad trenutno situacija i uz navijače i uz sve ambicije koje ima Zvezda i uz ulogu koju vidim da će onda ima, da se vrati ponovo na taj neki mod da rešava utakmice kao što je, mislim da stvarno kapacitet za to. Bez ikakve dileme. Posebno što sad će imati, da tako kažem, neće ni imati možda i taj neki teret s obzirom koga sve ima pored sebe i moći će da ima neke one dobre utakmice, da ne mora da da 25 da bi to bila njegova dobra utakmica, nego imaće koga da razigra i sve ostalo. Jeste. Više će trebati Zvezdi od njega, recimo, nekih 5 ključnih poena, tako nego je. Što će im trebati sa 30, 32 ili nekoliko. To sam ja pričao stalno za Partizan ranijih godina, pre nego što je došao Kevin Panter. Onim Eurocup godinama. Partizanu nije trebao neko ko će da stalni 30, nego ko će da 7 kad poena treba. Kad treba. 7, ali kad treba i to je to. Da se ono, kad Partizan u tim momentima napravi neku razliku, da ne pada, nego da ode na veću razliku. Yes. Sad Partizan ima kvalitetniji sastav, tako da ima više igrača koji to mogu da urade. Jest. Teško je to kvantifikovati kad pričamo o tome, sad uvek pričamo o poenima, statistici, da li je to 20, 25, kad pričamo o skorerima, ali teško je i naći podatak, jer je to više subjektivni osjećaj, instinkt, točni test, da ti imaš igrača koji kad je crunch time, kad se lomi, je spreman da ti da poen. Imamo kroz istoriju mnogo igrača koji su dobri skoreri, ali prosto kad se odbrana koncentriše na njih, njihovi procenti opadaju. A ima i takvi igrača kao što je Panter koji su potpuno nezavisni od toga da li su... On zavisi, recimo, barem je takav moj utisak, da on zavisi isključivo od svog ritma. Znači, ako je on u dobrom ritmu, mogu tri ruke da idu preko njega, njemu je svejedno. Kad on nije u dobrom ritmu, može da ostane sam, isto mu je. To ćemo dotaći posle tu temu kada budemo pričali o duelu Makabije Partizana. Što se tiče Crvene zvezde, treba reći da praktično falili su neki bitni igrači, poput Davidovca, Bolomboja, na toj utakmici. I ko se još beše? Se još nekog sam zaboravio? Sam zaboravio još neko da se nije skinuo? Ne znam, prosto mi ono, utisak mi je toliko bio dominantan da nisam ni razmišljao, iskreno ti kažem, o tome ko ne igra. Da, uglavnom, pominjali smo Kuzmića u prošloj epizodi. Evo ga sa ulogom nekom, za razliku odnosno na prošlu sezonu, neka uloga i opet doprinos. Jeste, odmah si mi ti pao na pamet, iskreno, kad je počela utakmica i video sam Kuzmića, slažem se potpuno, to je igrač
veliki luksuz imati takvog igrača u rosteru, pogotovo što je on zahvalan u smislu da, da se po njemu ne može primetiti kad se ne skine tri utakmice i ne uđe, on kad uđe, on je uvek tu. I uvek ti donese taj kvalitet koji ima. Imao je taj nesrećni slučaj koji je imao, zbog toga mu jeste karijera ovaj, otišla možda u malo drugačijem smeru nego što je išla do tad. Izvini, ali... Jago da. Nije igrao. Jago. Ali pored ove dvojice, to je ovo što kažem. Znači, Zvezda trenutno ima takav luksuz da, da, da može da se ne skine na utakmici igrač koji je važan u rotaciji da se to ne osjeti. Mislim, jeste Asvel trenutno inferioran odnosno na Zvezdu, ali prosto ipak je to evroligaška ekipa. Prethodni godina smo ti ja pričali na tu temu tokom utakmica. Meni je to fascinantno kod Crvene Zvezde godinama unazad. Nebitno da li Radonjić trener ili Saša Obradović ili neko drugi. Ovaj, baš to što sad se rekao za Kuzmića. Crvena Zvezda imala mnogo tih igrača koji su imali, da kažemo, različite uloge. Da, da igra dobro u trenutku, pa ga nema pet utakmica da ulazi u igru. Pa onda se pojavi i on, nijednog trenutka ti ne vidiš tu da je u nekoj kao igrač koji, da kažeš, depresiji, da je nešto pokunjen, da, nego uvek doprinese. Pa imamo taj primer Davidovac svoje vremeno. Dobio u jednom trenutku šansu da igra, pa ga nema ono pola godine, pa onda važan šraf. Pa Gudurić ta situacija, pa Dobrić. Pa Boriša Simanić, pa evo sad Kuzmić u toj situaciji, znači ti kod njih nijednog trenutka ne vidiš da su oni nešto psihički pali zato što su u jednom trenutku bili, ne znam, važni, pa nisu bili važni, pa su sad opet dobili priliku, pa su odjednom opet važni. Znači to je stalno variralo i mislim da to bila jedna ovako velika snaga Crvene Zvezde godinama unazad. Ogroman, to je ogroman kvalitet. Neki od tih igrača su igrači sistema koji su već dugo u klubu, pa verujem da su prosto navikli to delimično i kroz mlađe kategorije da budu članovi ekstremno jakih ekipa gde im uloga varira u tom smislu da ne igraju puno sa loptom uvek. Dobrić je meni najbolji primer toga. Znači, Dobrić je imao kroz karijeru u Zvezdi ono trenutaka kad je bukvalno opcija broj 1 i kad je opcija broj 7. A on je uvek kroz sve te momente bio maksimalan. Mislim, i to je stvarno kvalitet koji je Zvezda gajila godinama i koji mislim da je redak u današnjoj košarci, mislim, nebitno da li pričamo o evropskoj ili američkoj košarci i da je to stvarno zlata vrednost za svakog trenera da ti imaš bukvalno ono plug and play igrača koji samo u jednom trenutku odrediš, aha, danas mi treba Kuzmić recimo i znaš da će on da ti da ono što treba da ti da. I sad dolazimo opet na tu neku temu, nazovi moderne košarke, modernih rostera, gde ja imam utisak da se ljubitelji košarke kod nas još uvijek nisu privikli na to da su Partizan i Zvezda sada postali, da kažemo, ne u bukvalnom smislu kao Real, Barca, CSKA nekada i ovi timovi koji imaju te rostere po 15-16 igrača, nego da imaju rostere od toliko igrača koji mogu da učestvuju. I onda, znaš, i prošle godine je bilo kao, zašto sad ne igra ovaj, kao igrao je dobro prošlu utakmicu. Sada treneri bukvalno imaju tu mogućnost da, u zavisnosti od kvaliteta protivnika, strategije za narednog protivnika, ili ako je duplo kolo, da tipa da mu jedan igrač ne igra uopšte jedna utakmica, a drugo igra 32 minuta, ili lupio sam 23 minuta. Naravno. Slažem se potpuno, to je to. To je današnja tendencija u današnjoj košarci koja ne može da se izbegne. Znači, prosto uz sve obaveze koje imaju klubovi, da gledamo sad to ovako, da imaju samo Evroligu koju treba da igraju, pa je to užasno naporno. Ne pričamo uopšte o domaćim takmičenjima, zato što sada, trenutno u ovakvoj Evroligi kao što je ova, vi nemate lakih utakmica. Nemate ni čak ni srednje teških utakmica, jer sad možemo pričamo jeste Asvel inferioran, ali šta da je Zvezda ušla podcenjivački, ušli bi u ogromne probleme, a ta pobeda može da ti znači sutra za plasman da ti upropasti sezonu. Videli smo prošle godine Partizanu, pa i Zvezdi, one neke utakmice ovaj, koje su maltene već bile dobijene, koji su razliku napravile. Da. Ali dešava se to ono što sam ja isto pokušavao da objasnim ljudima godine i godine prenošenja i gledanja Evrolige, da oni najjači timovi imaju, kad dođe duplo kolo, desi im se, da odigraju utakmicu, da deluju kao amateri potpuni. Da. Razumeš? I to je potpuna neminovnost i na to publika treba da se navikne da će biti vrhunskih utakmica. Čak smo imali neke situacije ono da ti najveći klubovi ono kao u NBA-u imaju ono next game mentality, znaš, ono vide da ne ide na tu utakmici, okej, okay, puštaj ovu i sledeća nas čeka koja je bitna, kao neki igra ovo, znači to su stvari koje su neminovnosti na koje publika će morati da se navikne ovaj, kod nas, jer nismo naviknuti na to. Mi smo ono imali one rostere kratke, pa mladi igrači, pa ovo, pa ono, sad je to već nekako egal sa ostatkom Evrolige i samim tim i to dolazi kao neminovnost. Da, pa ta dupla kola pogotovo, mislim, to je pakao i za trenere, i za logistiku, i za igrače, pogotovo kada su gostovanja. Nebitno sad mogu oni da vežu i da je u istoj zemlji gostovanje kao što je Evroliga vezivala, ali opet je to neverovatan napor, jer tebi može da se potrefi u rasporedu da si vikend taj igrao možda derbi,
u, recimo, u ABA, pa opet sledeći vikend, ne znam, gostuješ u Morači, kao što se dešavalo. Vidi, desit će se sada, derbi se igra, prvo se igra u okviru ABA lige, izvinju, u okviru Evrolige se igra derbi, onda se igra posle 3-4 dana u ABA ligi. A pre toga Partizan će imati gostovanje, znam, Olimpijakosu, ja mislim, pre toga derbija u Evroligi, tako da će biti baš onako izazovan period. Da. I baš zbog toga, i uopšte, mislim, prosto nisu ni ti klubovi ludi pa da dovode toliki broj igrača bez veze, mislim, u prazno. Jer treba će ti te pobede uvek na kraju, to recimo 5., 6., 7., 8., 9., 10. mesto, odluči jedno gostovanje, jedna utakmica koju si trebao da dobiješ, a nisi dobio, ili si dobio nešto što nisi trebao da dobiješ, uvek na kraju ostane to malo, pogotovo je Zvezdi, ono, proteklih godina, uvek fala ta neka jedna pobeda, dve pobede koju si imao u rukama, ali eto, prosto desilo se, mislim, na tom konkretno nivou. Konkretno, prošle godine, onaj Panathinaikos, Atini je Zvezdi baš falio, pa i Bayern, da. I koja je još ona bila utakmica da je Zvezda imala maltene dobijenu u tom nekom naletu, a na kraju bukvalno zafalilo. Pa to, mislim, tako da... Partizanu su falile, recimo, falila ona dobijena utakmica protiv Baskonije i čak možda i taj poen... Što ono u gostima, ono što... Da, ono, da, dobijena da. Utakmica. I bila je situacija sa Makabijem. Ono, poen, bukvalno poen u međusobnom duelu, na kraju Partizan mogu da bude fazon i četvrti ili da, peti. Pa da, baš zbog toga i kažem, mislim, jer u ovoj, recimo, tu ima interesantan moment da se GM Bayerna, Daniele Baezi, čak i žalio kao na format Euroligi u smislu sad kao da se igrači povređuju zato što su sve utakmice bitne, znaš. I sad što je meni malo onako, valjda je to poenta, valjda sporta, se radilo. Pa ne, ali znaš ono, pričali smo ja i ti pogotovo kad su promenili format Euroligi, da će taj format malo da prosto... zaliči previše na NBA i da će biti nevažnih utakmica previše, i možda je u početku tako izgledalo, međutim protekle dve sezone je stvarno se situacija, ajde kažemo, ona prošla, da, svakako, da. A deluje mi da će i ova biti takva, i pa pogotovo evo i po ovim utakmicama ove na početku, utakmice, posebno ovo drugo veče, ja nisam odmah znao krenulo, šta pre da gledam, da, odmah je krenulo i produžeci i vidi se prosto da je svakome svaka utakmica bitna, jer mnogo ekipa uložilo i sad ti ne želiš jednostavno da opet ne uđeš u play-off, mislim, prosto. I ja mislim da će ove sezone možda samo par timova biti van te konkurencije, plus zbog play-ina, i da će do posljednjeg kola da bude opšta klanica. A opet tih par koji će možda biti van i tekako će nekom da zagorčaju život. Uvek. Jer Evroliga nije nacionalno prvenstvo gde ti imaš ono poslednje četvrtine tabeli koje će svi da šamaraju, nego baš to je razlika što tebi taj duel ti igraš protiv nekog šampiona koji je poslednje tabeli Evrolige, ali je šampion u svojoj zemlji. To nije znači slab tim. Da. I to ne može nikada se gleda kao, ne znam, gostuje se, ne znam, Asvelu ili Albi i kao oni su poslednji i kao to je sigurna pobeda. Ne. Pogotovo što će kliknuti, svi ti klubovi će u jednom trenutku sezone da ulete u dobru formu. Da. I sad tebi ako se desi ta oluja da si ti baš u tom trenutku imaš povređene igrače, loše si formi u trenutku, a oni su u vrhunskoj pa još ideš na gostovanje. Tu je Baskonija poznata po tim olujama. Oni ono znaju često da uđu u neke serije da naprave po 5-6-7 pobjeda iz čista mira, a ono kao niko nije obraćao pažnju na njih pre toga. Pa da što im je tako, im je roster koncipiran, pa da, ti kad pa pogledaš, posebno ove godine. Da, to su sve igrači koji mogu da se zapale u trenutku, ono što smo pričali, tipa Marcus Howard. Menio. Pa evo i sad protiv Reala su, znači to je bilo to, tu imali su pobedu, da kažem, u rukama. Mislim, da nije izgubio onu loptu, što mi je žao, mislim, što je baš Menionu se desilo, ono što mu ukrao Campazzo, ali slažem se. Šta još možemo da kažemo sa utakmice Crvena zvezda Asvel, a da je veoma bitno. Znači, videli smo, Duško Ivanović je rekao da je sa dosta segmenta nezadovoljan. Ono što možemo da pretpostavimo, da možda je želeo malo bolje taj neki flow na početku utakmice, da iz nekih akcija možda, ali rekli smo, to je taj individualni kvalitet. Šta ti možeš da kažeš, 7-7 trojke, možda neko drugi to neće ući, ali... nekako, ipak je to za neko samopouzdanje ekipe dobro. Pa ne možeš ti sad, slažem se i tačno mogu da vidim na šta je ciljao kad je to izgovorio, ali ti sad imaš utakmicu u kojoj, i to mi smo i pričali,
bukvalno na onu prvu opciju iz napada se otvori šut i ti ga pogodiš. I sad ti ne možeš da kažeš igraču nemoj da ga šutaš, mislim, on je ušao u ritam, ne znam, iz prvog bloka, sad tu siguran sam tu sad ima i dalje kretnje i dalje kretnje i dalje kretnje ako se ne ostvari ono što je prvobitno naumljeno, ali ti prosto imaš u tom trenutku igrače koji su u vrhunskom ritmu, punu halu, niko od njih, pogotovo su sve skoreri, tako i napravljen roster i sad da im kažeš kao ne, nemoj Roka se da šutneš trojku, nego sačekaj da malo zavrti, nema sile, pogotovo kad on uđe u tako dobru seriju i takva je jednostavna utakmica. To bi bio onako neki protivprirodni blud, što se kaže. Da. Posebno kod Jokubajtisa, da ga isečeš kad je u tom naletu. Asvel, čudna situacija, evo sad ćemo se naslanimo sa onom rubrikom i bogati plaču. Da. Asvel je došao na dan utakmice u Beogradu, što je za mnoge bilo čudno. Nije prvi put za Asvel, sećamo se ono pre par godina su išli na oprošte Tonija Parkera, odnosno povlačenje dresa u San Antonio, pa su direktno iz Amerike došli na utakmicu protiv Crvene zvezde, ali su tada dobili. Isto u areni je bila ta utakmica tada, kada je Zvezdan Mitrović bio trener Asvela, oni su tu utakmicu dobili. Iako su svi bili u fazonu kao da su ovi normalni, idu u Ameriku, dolaze direktno maltani iz Amerike na utakmicu i na kraju dobiješ ljudi tu utakmicu. Kada je Francuska u pitanju, mnogo čudnih stvari. Znači, pričamo o jednoj ligi koja je, da kažemo, savršeno organizovana i što se tiče plaćanja igrača. I, znači, bukvalno ti tamo dođeš i nemaš ni o čemu da razmišljaš što se tiče samih ti nekih sporednih stvari. Što se tiče ovih nekih drugih stvari, ne znam, kamp u Trevizu, Francuzi u tom trenutku ne znam šta igraju, niko ne dolazi u Trevizo, otprilike, ni od GM-ova, ni od skauta, ni ništa, ali opet Francuzi s druge strane imaju najviše tih prospekata i odu u NBA lagano. Imamo tu situaciju što je Didier Deschamps svojevremeno pričao da je užasno teško sa Monakom osvojiti titulu u Francuskoj. Ja sam to posle pitao u nekim intervjuima Zvezdana Mitrovića koji je potvrdio to, jer oni su država u državi, što se kaže, ono, porez, sve ostale stvari i automatski svima bodu oči. I evo ove godine u Francuskoj recimo uveden neki kao polu salary cap, da bi se to izjednačilo sa tim novcem koji Monako ulaže, sad kako će to Monako se bunio protiv toga i opet i tu ima nekih čudnih stvari. Međutim, situacija koju sam čuo da se desila sada, zašto kažem bogati plaču, u savršenom nekom sistemu dovedete i to nekad u problem. Monako, Jakuba Otara je dobio dete. Vitališ i Koko iz Dižona je dobio dete praktično u isto vreme. Igrali su međusobnu utakmicu. U Francuskoj ima zakon, državni zakon, da ti kad dobiješ dete, 7 dana ne smeš da ideš na posao. Kao muškarac. Ne smeš da ideš na posao. Znači moraš 7 dana da budeš slobodan po zakonu. I sad pazi, u Francuskoj je to 7 dana, u Monaku je 2 dana. I igraju međusobno Jakuba Otara. Može da igra, jer je prošlo 3 dana. Znači Koko, koji je pritom stranac u Francuskoj, ne može da igra zato što 7 dana mora da odmara po zakonu. I eto. Od savršenih, da kažeš, uslova dođe do toga da ipak nisu svi jednaki. Pa naravno, gde god se poštuju pravila, da ima puno pravila, onda ima i puno tih stvari koje mogu da ti poremete plan. Baš tako. I meni je utisak, prosto i kad gledam Francusku ligu, da je njima recimo taj paritet između timova izuzetno bitna stvar. I da je moguće, a možda oni idu u tom smeru, to što si malo pre prokomentarisao, da bi oni napravili bukvalno ono hard salary cap. Ne čak ni ono kao da ima luxury tax, nego da bukvalno svi timovi budu u nekoj liniji. Oni su vrlo transparentni po tom pitanju. Ima svake godine u novinama izađe svi budžeti. Tačno se zna ukupni budžet, budžet za ekipu, budžet za plat, znači sve se zna. I to je kod njih vrlo, vrlo transparentno. I to što si rekao, ajde sad malo je Monako možda iskočio, možda i Asvel u posljednjih par sezona, ali svih onih ranijih godina ti si imao timove otprilike ono od prvog do devetog mesta jedna pobjeda razlike. Baš tako. Potpuno istog kvaliteta. Čak i one neke godine kada je Nanterre igrao Euroligu, oni su sa osmog mesta osvojili titulu. Ja, sećam se da. Oni su protiv Partizana posle bili u grupi. Tako je. A fazom dve godine pre toga igrali treću ligu. Pa evo i sad je Saint Quentin pobedio, mislim, Asvel. I to ubedljivo, da. Tako da i prosto je takav mi utisak. Generalno oni tako i prave rostere i čudna, da kažemo, liga. Podsjeća me dosta u tom smislu i transparentnosti na Nemačku. Mislim da su to dve lige koje su u tom smislu ubedljivo najbolje organizovane. Yes. Samo što mi se čini da protekli godina malo Nemačka, ako ne računamo Asvela, da ipak ide malo na viši nivo. Imamo Ulm koji je osvojio Eurocup. Ulm koji je osvojio titulu u Nemačkoj. Potpuno šokantno, mislim, generalno mnogo ulaganja godinama, sve mi to znamo i dosta ulaganja u mlađe kategorije, ali opet, realno, sigurno da nisu bili bolji od Bajerna ili od Albe, mislim.
Pa da, i ono Luzitzburg i Telekom, imamo isto Telekom koji igrao finale. Osvojio Ligu šampiona, da. Ovaj sad su prešli pola ekipe sa sve trenerom Isalom su prešli u Pariz. Da. Pariz onako ispod radara, možda jedan od glavnih favorita za osvajanje Evrokupa. Igraju fenomenalno, TJ Shorts igra na onom nivou. Ovaj mali Hifi, koji je vrlo interesantan, on je bio u Trevizu ovaj letos kao jedan onako većih prospekata i bilo dosta neki priča, su još neki klubovi zainteresovani za njega, Pariz ga je potpisao onako zaista nivo talenta neviđen, malo da iščisti neke stvari ovako što se tiče nekog tog, nazovi ponašanja, terenu nekih odluka, ali talenat zaista fenomenalan. Pa ima, da, ima prosto sad da kažemo i ovoj javnosti evropskoj košarkaškoj, dosta se priča o tome da Pariz sutra, ne danas još uvek da kažemo da je rano, ali da bi bilo kao poželjno da oni zamene Asvel. Pošto, neću da se hvalim, ali to smo najavili Gile i ja svoje vremena u podcastu pre koliko 2-3 godine, to se znalo već, ono, David Kahn, bivši GM Minnesota, tu jedan od ljudi koji vodi taj Pariz, to je američki kapital i to je neki projekat. Znači, mnogi su mislili kao će to biti onaj Boulogne Metropolitan, ne. Ovi imaju bolje uslove, bolju neku celu tu priču i to sve. Tako da taj Pariz koji sada igra Eurocup, to je tim koji sam gotovo siguran da će u nekoj budućnosti biti evroligaški projekat. Pa to tim. Je, mislim, jasno je već godinama unazad da se gađa London, da se gađa Pariz na sve moguće načine. Mislim, ne bi oni prosto ni uleteli tu da ulože taj novac, da nemaju tu ambiciju da se sutra pozicioniraju u Evropi kao evroligaški klub. Isto kao što se pokušava sve vreme sa Londonom da se nekako animira ta javnost u Velikoj Britaniji da jednog dana i oni postanu evroligaški klub. Da završimo priču o Crvenoj zvezdi i Asvelu, na temu te neke, da kažeš, moderne košarke, recimo Mike Toby koji odigrao sjajno protiv Gokea, 0 poena sada protiv Asvela, a to je upravo ono, znaš, to je toliko dobrih igrača, nekada će njihova uloga biti veoma bitna, nekada neće biti potrebe da bude bitna, nekad će sa 3 poena igrati dobro, a nekada, eto, znaš, ono, kao 0 poena, ali opet što smo pričali, ono, Toby je tu, koji će samim svojim položajem na terenu i dobrim šutem otvoriti mnoga druga vrata. Pa to je ta cena, prosto kada imaš tako kvalitetan roster, uvek će da se dešava da neki... Ne mogu si da daju po 30 poena. Apsolutno je nemoguće, mislim, apsolutno je i nepotrebno. Nepotrebno, da. Tako da to je meni skroz okej i bitno je samo da u okviru te kompozicije, da u okviru stila igre to sve izgleda kako treba, a da li će, ovaj put je Simonović bio taj koji je poenterski otvorio bolje, on je recimo odigrao odličnu utakmicu. Fenomenalnu. Prosto jednu utakmicu će to biti on, jednu utakmicu će to biti Tobi, sutra će to možda biti, ne znam, Kuzmić, Luka Mitrović. Znači, potpuno je nebitno iz ugla Crvene zvezde i isto bi tako trebalo da bude nebitno i navijačima ko je taj koji je na baš toj tako utakmici. Zbog toga sam i rekao, da. Apsolutno. Zato što mislim da sve ukupno navikavanje na to nešto novo još uvek traje ovde kod nas na našim prostorima i da uopšte ne treba tako ocenjivati ulogu nekih igrača ili učinak od meča do meča, posebno kad su pobede u pitanju, mislim, gde mi uvek volimo da ono, ali ovaj kao nije odigrao dobro, pa da. Kao možda je mogao bolje, ali realno ne mogu svi da daju po 15. Pet igrača je samo na terenu u svakom tako trenutku. Tako je. Simonovića si pomenuo, zaista odlična partija, on je neko ko, da kažemo, ipak treba da se vrati u neki ritem, ili nije imao nešto mnogo minuta u NBA, u G ligi jeste imao, ali ja ne bi poredio uopšte ta dva nivoa košarke i sa te strane onako zaista dobar njegov nastup, dosta samopouzdanja, dobar govor tela na samom terenu i nekako to je bio znak pitanja kako će Simonović u tom početku da napravi taj switch, međutim zaista izuzetan doprinos. Pa vidjet ćemo samo vremenom, s njim će sigurno biti oscilacija i na to ljudi treba da budu spremni, ali Simonović je stvarno igrač koji ako sve bude kliknulo kako treba, može stvarno da bude interesantan igrač u Evroligi i da bude jedan od nosećih faktora. Da li će to uspeti baš ove sezone do kraja, to ćemo da vidimo, ali je igrač koji je polivalentan na toj poziciji, koji može da pokrije na 5 i na 4, verovatno će morati malo defanzivno da napreduje, ali što se tiče napada, on može da širi, može da pogodi, može i da napadne isto licem par puta i protiv Asvela sad to uradio, dobar atleta, tako da očekujemo njega lepe stvari. Baš tako. Crvena zvezda u sledećem kolu gostuje ekipi Žalgirisa. Žalgiris je dobio u Bolonji. Već smo pričali delimično o treneru Maksvitisu i o ekipi Žalgirisa koji ima taj neki onako da kažemo sistem rada i koji igra dobru košarku iz godine u godinu, a da nisu opet sad s nekim nenormalnim ulaganjima. Evo, startovali su u Bolonji. Ja sam teo, prošli put nismo stigli da dotaknemo temu kao ono što smo pričali o igračima koje ćemo gledati s posebnom pažnjom.
timovi koji, teo sam kažem, timovi koji bi ja ispratio ove godine onako iz drugog plana, da vidim kako će izgledati, su Baskonija i Virtus. Ovaj, oba tima sada izgubila u prvom kolu, ali su mi to timovi koji su mi zanimljivi. Delo mi da je Virtus ove godine malo bolje izbalansirao sastav tima i dolaskom Luke Bankija, kao da je neka druga energija. Ovaj, došao Luka Bankija, zaista sjajan trener koji nije neko vreme bio na evroligaškom nivou, vratio se nakon sjajnih ovih rezultata, da, sa reprezentacijom, ali ta neka energija, on je i pre dve godine došao i praktično spasio Pezaro ispadanja, ne samo spasio ispadanja, nego i doveo u play-off. To je trener koji je sa Sjenom uzeo titulu, koji je sa Armaniju vratio titulu, koji je dugo bio pomoćnik Pjaniđaniju i mnogi su pričali tada da i on praktično dobrim delom držao, da kažemo, klupu Sjene i već neki igrači krenu da komentarišu tu neku energiju koju on doneo. Tako da mi Virtus deluje kao mnogo bolje izbalansiran tim odnosno na prošlu godinu kada su imali mnogo više kvalitetnih pojedinaca, a možda kao tim nisu bili onako dobra celina. Sada to nekako izbalansiranije, ali da vidimo kako će to klikne ovu da. Prvu utakmicu. Mislim, osvojili super kup protiv Armanija, ali Žalgiris je opet bio Žalgiris. Da. Pa rano je još uvek da. Kad smo pričali ovo za Crvenu zvezdu, odnosno za sve te bitne utakmice, ali za prošlu zonu Crvene zvezde, to je bila jedna od dobijenih utakmica koja možda čak i najviše uticala na sezonu Crvene zvezde, maltene dobijen meč u Kaunasu koji je na volšeban način izgubljen, ovaj, koji je kasnije negde možda i koštao najviše Crvenu zvezdu. Cijela te neke serije posle. Pa što se tiče Virtusa, slažem se, što se tiče Luke Bankija i prosto vidjet ćemo kako bude vreme odmicalo, on je ipak stavljen u neku, da kažemo, neugodnu poziciju. Nije sklapao tim. Da, nije sklapao, ajde što nije sklapao, nego relativno kasno je prosto uključen u tu priču odlaskom tim iznenadnim Skariola i neće da mu bude lako da, okej, okay, uvek taj prvi zanos kada se promeni trener, uzmeš super kup, sve super, ali ne može, posle kasnije stigne da to ti nisi prošao s tom ekipom pripreme, nisi s njima postavio svoj sistem i ti sad moraš u hodu da igraš dva ozbiljna takmičenja i da usput postavljaš stvari kako ti misliš da treba. Vreme će neko proći da vidimo njegov pečat u Virtusu, ali jeste interesantan sastav, slažem se, i isto tako se slažem da je bolje možda izbalansiran, jedna onako dobra ekipa, nisam možda očekivao da ih Žalgiris dobije odmah u prvom kolu, ali verovatno i to delom posledica tog nedostatka sistema nasuprot Žalgirisa koji je ono tim koji ima... Hodajući sistem. Znači, to je ekipa koja bukvalno ono, ne znam nije da je ono, nuklearni rat napolju, šta god daje, oni imaju svoj put, tako guraju, promene jednog, dva stranca i to je to. Znači, to mi se oporavio Keenan Evans, jeste, koji da nije bio povređen. Koji je taj? Koji je njihov taj igrač koji će da im donese taj moment? Znači, oni su kao ekipa koncipirani tako da litvanski igrači donose tu čvrstinu, donose tu sigurnost koja u stvari čini Žalgiris Žalgirisom, a da je recimo on igrač koji treba da ono što smo pričali u prošloj epizodi, da bude taj frajer koji će kad se lomi, kada je teško, kada dođe utakmica u onu fazu da je 0-0, da se kaže tako, da će da reši utakmicu. I čak ta njegova povreda prošle godine, mislim da je baš onako značajno uticala. Kako ne? Mislim, ne možemo nikad da kažemo šta bi bilo kad bi bilo, ali utisak je da je on bio zdrav do kraja sezone, da bi Žalgiris vrlo verovatno možda i još neki bolji učinak. Ili da kažem, napravili bi problem nekome veći. Barsi bi možda veći problem napravili u play-offu, da se na to ograničimo. Slažem se. Dobro, prelazimo na utakmicu Makabija i Partizana. Partizan je, da kažemo, onako odigrao jednu od loših utakmica u eri Željka Obradovića, ne zbog rezultata, ne zbog te razlike, to može uvek da se desi, međutim Partizan je delovao onako na terenu, ono što se negde najavljivalo i očekivalo, zna se, Makabi ima svoj DNK, kogoda je tu trener, da li je Pini Gershon, da li je David Blatt, oni imaju tu neku svoju notu u igri, tu neku agresivnost, junk defense, zonski pressing, promene odbrane, letenje, posebno kad igraju u svojoj dvorani, i ti znaš da je teško tamo pripremiti se. Imaju dobar nivo atleticizma, imaju, ajde, Baldwin sada nije igrao, ali imaju dva igrača koji sve tu nose i ostali koji odrađuju dobre stvari. Ti znaš da možeš da se spremiš za ofanzivni skok, da ne smeš da gubiš lopte, da ne smeš da im dozvoliš kontre igre u tranziciji, mislim, to je lako reći, ali pričamo koje su bitne stavke, i ovde su se konkretno spremali za neke slipove Josha Niba. Ispostavilo se da u većem delu utakmice Partizan imao dosta problema u pick and roll odbrani, dozvolio je veliki broj ofanzivnih skokova, lakih poena iz kontranapada, čak mislim 27 poena u tranziciji imao Makabi. Dakle, sve ono što je forte Makabija, Makabi uspio da dobije. I to je nekako najjači utisak, i to je Željko Bradović na kraju krajeva rekao posle utakmice. Ja sam isto imao taj utisak, ono baš nešto pričam s drugarima tokom utakmice,
Rekao, meni, znaš, deluje ti kao da su se oni spremali za te neke prenosi Makabi, onda Makabi došao i sve nešto drugo radio i na to napravio razliku. Ove, tako da, da je to onako stvar koja je zapravo ostavila taj najjači utisak u, toj, u tom porazu Partizana, da je bilo i 7 razlike, ne znam, 25 i ne znam, 18, isti bi mi utisak bio. Da, pa delovalo je da ne mogu da dobiju tu utakmicu. Znači, prosto verujem da na to ciljaš. Od početka utakmice je bilo jasno da, da ne mogu u ovom trenutku da pariraju toj energiji Makabija, toj igri Makabija, hali, celoj toj atmosferi oko utakmice i ja mislim da to manje više normalno. Mislim, mislim da ne treba uopšte da se diže neka velika frka oko Absolutno. Toga, jer prošlo je prva utakmica, mislim, logično. Drugo... I izvini, Makabi je najgori mogući protivnik da ti bude prva utakmica u sezoni da, na strani. Da, kad ideš tamo, da, kad ideš u Tel Aviv. Jer prosto cela ta koncepcija sad nije promenjena skroz, ali su neki bitni šrafovi igre Partizana promenjeni i mora da prođe vreme da to klikne. Mislim, prosto to je, sad zvuči kao nešto što je konvencionalna mudrost, ali je stvarno je, tako. A znaš šta je meni tu? Partizan je, 4 igrača su otišla, 4 su došla. Potpuno drugačiji karakteri. 4, ajde ono da se izrazimo malo ono, klinački, 3 onako energična ložača i 1/4 onako polu ložač. I dolaze 4 onako potpuno mirna karaktera. Sa te strane isto treba da to legne, da, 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 se, da se nauče na, na, na reakcije jedne drugih, da, da nauče neke detalje. Da osete Evroligu. Da osete Evroligu. Znači, bukvalno to su stvari, što ti kažeš, nije ono, nije ono prazna priča, ali potpuno nešto, nešto drugačije. Pa zato što, mislim, mi sad pričamo uvek u teoriji. Sad i kada mi analiziramo situacije, možemo da pričamo o tome šta se ko spremao, kako se spremao. Da, mi možemo ali, samo ali da naslutimo. Živa ne? Utakmica kad se desi. Mislim, zbog toga je i sport i da kažemo i košarka kao jedan od dinamičnijih timskih sportova toliko interesantan za praćenje. Ti nikad ne znaš, to je ona tenzija koju svaki trener ima i pre utakmice i pre nekog takmičenja, gde ti možeš da vežbaš i da spremaš, a ova ekipa konkretno Partizana nije imala dovoljno vremena da u ovom sastavu se spremi za ono takvo bacanje u vatru kao što je gostovanje u Tel Avivu u prvoj utakmici, ti prosto nikad ne znaš kad se desi ta živa stvar, kako će to da krene. I osim što su novi igrači u Partizanu, pre svega Doužer i Kaminski su novi igrači u Evropi, mislim, njima je potpuno to sve nepoznato. I, i treba će malo vremena, prošle godine, pretprošle godine kada su došli Panter i Ledej, mislim, oni su imali veliko iskustvo igranja u Evropi. To je ogromna razlika kada ti dovedeš igrača tako. I treba će im vremena... Znaš koja mi situacija bila, recimo, sad Kaminski je onako pod lupom mnogima, da. Međutim ovaj, svi su na ist, praktično na isti način grešili. Ona jedna situacija je bila gde on ide kao na onaj show, ali se zalepi za, za, za Rivera u toj nekoj situaciji, a ovaj, Lorenzo Brown uradi onaj reject i ode na drugu stranu. I to je mnogima upalo ovaj, u oko. Znaš, ti tu vidiš, recimo, da Kaminski treba da nauči kvalitete protivničkih igrača, da nauči šta ko može, koje su mogućnosti, koja je opasnost u šutu, ko nije, kako da se postavi u nekim situacijama, gde može nekad po znacijama navoda, ako kasni, da malo ukrade u odbrani, protiv koga može, protiv koga ne može, tako su sve neke finese gde, gde treba da nauče. Pa upravo o tome i da se, opet kažem, navikne na drugačiji sistem košarke koji se igra u Evropi, na veći intenzitet, na veću važnost svake pojedinačne utakmice, na to što ti ideš u goste, recimo Makabiju, koji je M vrhunska ekipa, M ima atmosferu, M im je užasno bitno da pobede tu utakmicu i sad meni Kaminski u ovom trenutku deluje kao da je ono, znaš, prosto da gleda okolo gde se nalazi uopšte, mislim. I... Ali i to sve dolazi na priču o ovim karakterima. On dolazi na tu poziciju posle Lesora, koji ono žario i ne palio energijom. Ne može biti suprotnije, mislim. Znaš, prosto. I to ti sad... Čak i da imaš, da je Kaminski na nekom nivou statistički gledano, opet bi svi imali neki drugačiji utisak, kao, znaš, nije to to. Ko što je Partizan godinama tražio novog Bome Keleba. Posle Bome Keleba ili, ne znam, ono ranije, posle Vujanića, svi su ti sporiji i svi su ti manje energični. I odmah svi ti imaš utisak, kao, nije to to, kao, znaš. A zapravo samo ti treba malo da... Kao što je i Zvezda tražila Markusa Williamsa posle njega, ali to prosto ne može to baš tako da se replicira. Ili kao da je, ne znam, ovog leta otišao Panter pa da tražiš novog Pantera. Pa kako ćeš da ga nađeš? Kako ćeš da nađeš novog Ledeja? Ti moraš nešto drugo, mislim, pogotovo njega isto. Ti moraš da nađeš nešto drugo. Mislim, činjenica, i pričali smo o tome u prvoj epizodi, da će Partizan verovatno da potraži nekog, da kažemo, ajde, switch centra sa sličnijeg profila Lesoru. Ali to ne treba ljude da odbaci od ideje da Kaminski može da bude važan igrač Partizana. Znaš šta je bilo? Prošle godine Partizan imao, da kažemo, mali deficit kod visokih igrača, u smislu da im je falio igrač koji ima tu
izraženu sekundarnu kreaciju koju ima Kaminski, koji ima izraženo dobro čitanje igre, dobre pasove i koji može lako da napadne mismeč situacije ako tim preuzima. Partizan imao problema recimo protiv Fenerbahčea, protiv Milana, protiv tih timova koji mogu da preuzimaju i tu ti treba igrač koji može lako da da reši dole na niskom postu. Kaminski još uvijek nije imao prilike to da radi, ali mislim da će on biti upgrade u odnosu na prošlu sezonu u tom nekom segmentu. Sigurno. Ali sada opet treba neko ko će raditi one stvari koje Lesora radio. Znači zato mi pretpostavljamo da će Partizan juriti nekog ono peticu koja može, koja je atletska i koja može da preuzima, ali i da ga imao sada u ovoj utakmici, opet nije garant da bi to donio rezultat, jer videli smo situaciju da je Obradović probao da igra sa Smajlegićem na pet, Kataš je odmah reagovao, oni su sad to napravili, oni prošle godine nisu imali Rivera, sad su potpisali Rivera baš iz tog razloga. Ušao je on, pap, četiri puta niski post protiv Smajlegića, rešio dole i ode utakmica u drugom smeru. Znači, probao je, to su ona prilagođavanja trenerska ovaj, tokom same utakmice. I zato je Makabi, recimo, meni napravio mnogo bolji tim nego prošle sezone, umjesto Poitresa jednog atleta, on čim imali su Niba i Poitresa, dvojicu ono, brutalnih atleta, možda nisu imali... Poništavali su se, znači donosi iste stvari. A sada Rivero, ono, ne odvaja se maltene od parketa, ali ima druge kvalitete, baš za ovakve potrebe. I to je, mislim, velika snaga Makabija koji, mnogi ljudi su to previdjeli. Makabi je prošle godine sastavljan po notama Davida Blata. Ali, znaš, jel svi dalje pričaju za Makabi Armani, ja se time ne slažem. To je ona etiketa, kao Makabi Armani ulažu kao lovu i kao to je to IFS. Nije to više ko nekada, sva tri tima planski... Nije razlika ta, nije ta razlika. Da, znači nije sad nabacavanje igrača. Sad svi su prošle godine pričali Makabi, evo, kao dovode Amerikanci. Međutim, prošle godine se je vidjelo kako prave. Meni utisak bio da ga David Blatt sastavlja negde pogledno onu Darušafaku kako je pravi. Znači, ono Darušafaka nije više imala nenormalan budžet, pa kojemo da napravimo dobrim scoutingom. Mislim da je Makabi tako pravio sada tim i da imaju onako baš jedan dobro skotskan tim, ali to nije ono, njima je dosta igrača otišlo, odnosno nisu mogli da im, odnosno nisu im došli, odnosno nisu mogli da im ponude neku nenormalnu lovu, za koju svi misle kao Makabi ko nekada, evo, dao je lovu i došao kod njih. Tako da, Makabi je baš onako ozbiljno skopljena ekipa, što kažu, imaju i glavu i rep, i to ljudi ne smeju nikako da pocene. Pa oni su, mislim, oni su uvek bili okrenuti na tržištu američkim igračima. Mislim, naravno. To je prosto prirodno, njima pa je to i prirodno i normalno. Prirodno, i zato što tamo je drugačiji porez za američke igrače. Posebno oni koji igraju duže u Izraelu, znači više se izraelskim klubovima isplati da potpišu američkog igrača nego da potpišu nekog ono, komunitarca ili nekog evropskog igrača, tako kažem. I oni, jasno se vidi koncepcija, ideja. Sad, nekome može da se ne dopada ta ideja ili stil igre Makabija, ali ne možemo mi da pričamo o tome da oni više ne znaju šta rade. Bio je jedan period kad se videlo da prosto dovode, pa te dovode neke Evropljane, pa ih spajaju sa Amerikancima, pa ne, sad se tačno vidi gde se traži atleticizam, koji domaći igrači su u prvom planu, kako se međusobno komplementiraju, tako da, recimo, Bonzi Colson kao igrač je prosto jako težak igrač da ga na bilo koji način pokriješ. Mislim, on je užasno nezgodan, tu je ono, twinner je i po visini, i po poziciji. Nadogradio šut za tri poena. Da, to je recimo odnosno na koleđ dane, mnogo bolji šuter. A to je jedino, da kažemo, što nije znao. To je recimo kao neki, pa da kažemo sad možda napadački Draymond Green za Evropu, da kažemo, ako bi Draymond Green više napadač. Prosto taj neki tip igrača koji ono od 3 do 5 ti možda ga iskoristiš u određenom trenutku, u napadu može da napravi problem svakome. I sad tu ima nekoliko takvih igrača, jako je teško braniti ih kad su u dobrom ritmu. Sad oni će naravno upasti u probleme u nekim utakmicama jer možda nemaju dovoljno kontrole, da kažemo, ne mogu da uspore tempo dovoljno za takve utakmice, ali jedno stvarno vrhunska ekipa i jedna od onih ekipa koji su tu, da kažemo, nisu oni glavni kandidati za titulu i za Final Four, ali iz drugog plana mogu da upadnu u play-off i da naprave problem. Čak mislim da su ove godine možda i više za gornji deo tabela da, nego su bili prošle godine. Pa što je kao da je naš prošla, kao da je ovo sad druga godina stvaranja te vrste sistema. Da kažemo da je prošla godina bila početna u kojoj su počeli da sklapaju u tom nekom smeru sa jasnom idejom šta hoće i baš u tom kontekstu, aha, okej, okay, imali smo Neba i Poitresa, a Poitres nam je suvišan, ajmo mi to da nadogradimo s nekim ko će da nam da nešto drugo kao što je Rivero i jasno se onda vidi tu ta ideja. Da. Lorenzo Brown. Ja sam se šalio tokom svjetskog prvenstva da je ono Shai Gilgeous-Alexander Lorenzo Brown za milijardere. Sličan stil su igre, samo što naš ono izraženi neki napadački kvaliteti. Međutim, Lorenzo Brown toliko iz godine u godinu napreduje, evo sad on je pogodio 3-3 za 3 na startu utakmice sve bez koske.
To toliko lagano, to toliko dobro čitanje igre. I on kad uđe u igru, odmah se dodaje nova dimenzija Makabiju. Odmah su opasniji su i kvalitetniji su za 30%. Znaš, ono, kako išete onih par situacija, pa napravi reject, pa ode sam, pa ono, pas, pa, mislim, zaista, iz godine u godinu to je sve bolji i bolji igrač. Imam utisak kao da je recimo, to leto sa španskom reprezentacijom bila prekretnica u njegovoj karijeri. Jeste on, recimo, imao odličnu sezonu u Zvezdi, jeste on već krenuo tom uzlaznom putanjom. Sve on igrao dobro, osim da. Možda delimičnu Feneru, da nije imao tu ulogu. Jeste, ali ovo kad se desilo, znači to prvenstvo, kao da je otišao definitivno na taj neki viši nivo i razumevanja i da prosto ne mora da shvati da ne mora uvek on da, ne znam, da nekad treba da stane, da nekad treba prosto i da razigra. Definitivno trenutno jedan od najboljih spoljnih igrača u Evropi. Čak mislim da je ovaj stil igre Makabija idealan za Wade Baldwina. Koji da sad ode u neki drugi tim, nisam siguran da bi imao te doprinose, posebno u tim nekim završnicama utakmice gde on nije baš onako pretrano fluidan, i sad ovde ima neko pokriće u vidu drugih igrača da možda ne mora to što mu pravi problem da radi po svaku cenu. Tako da zaista Makabi ima jedan odličan sastav koji može ni uopšte nerealno da napadnu Final Four. Kažem, i prošle godine su bili iz drugog plana, znači iz drugog plana nisu u ovih 4-5 da kažemo najboljih, ali su tu već tamo kad gledamo 6. 7. 8. pa kandidati za play-in, a baš zbog tog stila igre koji imaju su užasno nezgodni kada ih krene. Oni su prošle godine imali 15-2 na domaćem terenu, samo su Crvena Zvezda i Barsa, ja mislim, dobili tamo. Ove godine mislim da možda bi moglo to još izdraže, a pričamo u idealnim uslovima da su svi zdravi. Mislim da će još teže biti dobiti ove godine tamo i sad kad malo razmislim, tek sada, znaš, ti više nemaš ono ko nekad ono CSKA koje može da ih dole počisti, nemaš, sad više nije ni Efes tolika sila da možda kaže će da dobiju dole, Real isto diskutabilno, znači Olimpijakos je tim koji može da ih možda prebije, da kaže, pod znacima navoda, Crvena Zvezda je tako i uvek igra dobro u Tel Avivu protiv Makabija, nema tu mnogo tima, Fener možda može da ove godine, ako budu onako išli u nekom dobrom ritmu, nema mnogo timova koji će moći da kažemo koje ovi mogu da dobiju dole ili da se nadaju u pobedi. Jest. To sam kad si rekao kako Zvezda uvek u Tel Avivu, uvek se vratim na onu utakmicu, onu čuvenu, kad je prva sezona bila Jadranske sa Skunijem Penom, ona pobeda koja je ono bukvalno došla niotkuda, mislim, strašna jedna utakmica. Ono. Skoro sam baš negde i gledao to na YouTube-u, je izašao negde snimak, pa si me vratio u to vreme. Da, uvek Zvezda dobra igra. A stvarno, pa baš zato ono kad kažeš i sad kao razmišljam, pa sad kao stani vraćam film, stvarno, a imam utisak kao da je ta utakmica bila, da kažemo, početak tih dobrih partija u Tel Avivu. A zašto je to tako, mislim, nemam pojma. Da. Partizan je, dakle, odigrao slabiju utakmicu. Čeka ih sada meč na tradicionalno neprijatnom gostovanju u dvorani Leon Štukelj. Posebno nakon ovakvog poraza, to može da bude izazovno, jer je Krka zaista odigrao odličan meč i dobila FMP u prvom kolu. Onda nakon toga Partizan gostuje Asvelu. I sad dolazim opet na tu temu, naš, u jednom kolu će ti da gledaš jedan tim koji ti deluje možda slabije i da ih poceniš, a u sledećem kolu taj tim možda neće ni blizu biti tome kako je odigrao u prošloj utakmici. Opet, s druge strane, nije ni Asvel tim koji može da igra na nivou Makabija i da napravi tu vrstu problema Partizanu kao što Makabi može da napravi. Ili kao što je Alba prošle godine, recimo, u prvom kolu. To neprijatni timovi koji igraju brzo, koji ima lopta brza, koji te teraju da si non-stop... I pametni. Znači, to nije, znaš, ono da te nešto drugo dobiju. Nego su baš timovi koji su idealni da ti ekspozuju sve tvoje slabosti u tom trenutku sezone. Jeste. Slažem se i, mislim, Krka standardno, ono, vratilo se to najteže gostovanje u Jadranskoj ligi. Mislim, to je upravo to, samo Partizan treba, mislim što sam siguran da će da urade, samo treba da se resetuje, zaboravi na utakmicu s Makabijem što pre i da uđu u ritam već počevši od sledeće utakmice, jer utakmica protiv Asvela će isključivo zavisi od toga, apsolutno je Partizan kvalitetniji tim, samo od tog, da kažemo, ulaza u utakmicu u smislu da se ovo što nije funkcionisalo ili nije valjalo ili je protivnik bio dominantan u prošloj utakmici, da se to što pre zaboravi i verujem da je tu Partizan favorit. To je isto stvar na koju publika treba se navikne, koja je malo ono obrnuto, proporcionalno ili kako god, da kažemo, odnosno ono što mi navikli ceo život to da gledamo. Taj NBA, ono, next game mentality, to se prenosi neminovno na Euroligu i na Evropu generalno i mi više nemamo vremena da ono razmišljamo, bilo da slavimo, bilo da patimo kada su neke utakmice, to je
to veče i odmah već sutra je novi projekat, što se kaže, igra se sledeća utakmica i nema vremena da se razmišlja i to isto nešto će publika morati da se navikava, znaš, nema pretrano vremena da se ti sad kao nešto baviš ovaj, nekom utakmicom, međutim ovo je jedna od onih utakmica gde čuo si onaj taj malo Željko Obradović otprilike naglasio igračima da ih čeka, ono, video i scouting da će se gledati detalji. Da, tako, znam. Vidjet ćemo, kažem ti, u narednom periodu. Ono što opet moraju da razumeju ljudi je da to sve mora da klikne. Mislim, sad to kao zvuči kao da mi sad ono pokušavamo da pričamo kao, ne znam, rečnikom ulici ili narodnim jezikom kad pričamo o tome, ali na kraju dana, stvarno, kakvu god ekipu da sklopiš i šta god da pokušavaš da napraviš s njima, moraju da kliknu oni zajedno. Jednostavno, Lesor je prošle godine na neverovatan način kliknuo na tu ekipu. Mislim, i svi oni zajedno su prosto stekli jedan identitet timski koji ih je odveo na viši još nivo u odnosu na zbir pojedinačnih kvaliteta. I to Partizanu tek treba da se desi to ove sezone. Tako je. To ono što sam pomenuo, te karaktere. Znaš, ti sad lupam. Evo sad, ti i ja uzmemo, radimo podcast. I sad dođeš ovde, skačeš, ložiš se nešto. Moje neko aklimatizovanje tebe potpuno drugačije nego sad da dođeš ti da si sad skroz smiren, znači treba nam vremena da se naviknemo i na jednu i na drugu stvar, kako će koga da prihvati u tom nekom odnosu, u igri i u priči, u bilo čemu, potpuno jedna normalna stvar, tako da to jeste proces i dosta će zavisiti i od narednih utakmica, odnosno od ishoda narednih utakmica. Partizan ima baš težak raspored, znači sada ASVEL gostovanje, rekli smo Krka, neću da pominjem ove ABA ligaške utakmice, ali Evroliga, znači to je ASVEL, to je Barsa u Beogradu, to je Olimpijakos ovaj, u Atini, u Pireju i onda derbi ide prvo, kao što rekao, Evroligaški, pa onda u ABA ligi, to su utakmice koje su onako vrlo, vrlo specifične, tako da baš onako izazovan period na početku sezone za Partizan, plus ono što je trener Obradović isticao, ono prva četiri meseca, koliko reče, bez 42 utakmice ili tako nešto, mislim, zaista neverovatan broj utakmica i nemaš ti tu mnogo ni vremena da razmišljaš o detaljima, moraš jednostavno da ideš preko problema. Pa ne samo što imaš, i plus što, osim što imaš nove igrače, ti imaš i igrače stare u novim ulogama. I sad recimo, evo, konkretno Avramović je sada, ove sezone će biti mnogo važniji faktor u napadu nego što je bio prošle sezone. Jeste. I prosto, i on treba da se privikne na tu ulogu i ekipa na njega da se privikne u tom smislu i opet je to još jedno dodatno prilagođavanje koje trener treba da napravi. Pa evo, najbolji primjer je ova utakmica. Znaš ono kako kažu, ono, kad uđeš u pogrešan voz, svaka stanica je pogrešna, ili kad zakopčaš, kad promašiš prvu rupu na košulji, svaka sledeća svaka je pogrešna. Da, taj loš početak Partizana i Partizan je bio prinuđen da juri rezultat. Onda je Vramović ušao i napravio je, odigrao je sjajno, dao ne sve poene, negde vratio Partizan relativno u život, ali opet to nije bila Partizanova igra, nije bilo onog protoka lopte, nije bilo onog flowa u igri, nije bilo otvorenih šuteva, razumeš, i onda ostali igrači nisu mogli da uhvate neki ritam, ali to je neminovnost zbog tog početka. Znaš, i to je upravo to ono što smo pričali, znači, ono, morat će svi da se nekako setuju, da dođu na taj neki nivo, da nađu svoje uloge, a opet i Partizanova dubina rostera je sada takva da u ABA ligi će, pre svega ovi domaći igrači, morati da lakše dobiju te mečeve da bi ovi nosioci se odmarali. Teret, pa da povuku veći teret. Mislim. Baš tako, jer Partizanu je prošle godine to bio problem tokom sezone, jer su Panter i Ledej posebno morali da imaju mnogo veće minutaže. Da, da. Mada im je to donekle donelo i još veću uigranost, znaš, to je onako, kada se prođe sezona bez povreda, to ne mora nužno da bude loša stvar. Da. Ali ako se desi povreda, onda nastaje problem. Partizan je, što se toga tiče, prošle godine bio sasvim, sasvim korektan. Osim što su bile one dve situacije da su falili Avramović i Ismailagić na početku sezone. Da, ali pričamo o ovim, recimo, Panter, Naneli, Exum, Ledej, koji su, da kažemo, nosioci bili. Mislim, i kad se pogleda minutaža i u ABA ligi, u Euroligi, oni su bili, da kažemo, glavni igrači. Tako da, što se toga tiče, to ume da bude s te strane pozitivno, ali je činjenica da će morati da povuku malo više, pogotovo u tom rasporedu kad krene sa Euroligom, a u ovom trenutku jednostavno ovi novi igrači ne mogu na taj način da odgovore zadacima i treba će to da... Da, falio je negde Panterov doprinos, ne u smislu ubačenih šuteva i to, ne pričamo da li su promašaj, nisu promašaj, nego utisak je bio da ga nekom agresivnošću John Di Bartolomeo onako poprilično izbacio iz neke konforne zone,
A Panter obično nema problem sa tim, da kažem, nižim defazivcima. Zapravo, jedva čeka takve protiv sebe. Da, on je, izbače mu je takav i on je prosto dugačak i nezgodan u tom da. Smislu. Ali ga Di Bartolomeo baš nekako izbacio iz nekog ritma, nije mu dozvolio da bude Kevin Panter, da bude ono agresivan po koši i sve ostalo kako smo navikli od njega. Ja imam utisak generalno s Panterom da on prosto onako malo kasnije pali, u smislu da, on početak sezone, prosto da kažemo, se privikava, tako i prošle godine bilo i u derbijima, prosto nalazi još uvek neki svoj ritam i mislim da je samo u tome stvar, jer je on meni stvarno najbolji mogući primjer, ja ga barem tako doživljavam, kao igrača koji zavisi isključivo od sebe, ako me razume što ću kažem. Znači, meni on ne deluje kao tip igrača koji toliko zavisi od toga kako ga neko brani u smislu da će to da ga poremeti, nego prosto da on još uvek nije u tom ritmu u kom treba da bude i da je prosto zbog toga se desila takva utakmica i generalno ekipa trenutno, prošle godine, to smo recimo pričali ovako za Pantera. Panter je kako je odmicala sezona sve više postajao kreator i birao trenutke kad, šta, kako, kada se napadne. Dok je recimo na početku karijere u Partizanu ono prosto kao, imao se utisak kao da želi svaki napad da koš. Da. I onda vremenom prosto, i o tome priča i trener Obradović, da je on nenormalno napredovao u tom smislu da počne da prepoznaje trenutke na terenu kad treba da bude šerif, kad treba da delegira. I sad opet u ovoj novoj koncepciji ekipe se čini da opet je potrebno malo više da Panter bude taj koji je skorer. I sad opet će i on tu morati da napravi neko prilagođavanje, barem na početku, da kasnije kada počne sistem da funkcioniše, da on može ponovo da se vrati onako, da malo čita utakmicu, čita situacije i da onda tačno izabere trenutak kad će onda reši, ne znam, 5 napada za redom. Dobro. Rekli smo Partizan da gostuje Asvelu, Crvena zvezda ekipi Žalgirisa u narednom kolu, pomenuli smo malo i te timove, ajde da kažemo još za ekipu Asvela, na to ima i neki bivših NBA igrača kao što je Mike Scott, kao što je Frank Jackson, koji u ovoj prvi utakmici nisu baš uspeli nešto mnogo da doprinesu, ali opet i fale neki, ono Charles Caudi i David Lighty su dva veoma bitna igrača. Pogotovo ekipi, za njihov sistem. Za njihov sistem, dva veoma bitna igrača koji su dugo u klubu, koji donose neku vrstu i čvrstine i polivalentnosti i napadački i defanzivno gledano, tako da i to ne treba smetnuti sa uma kada je Asvel u pitanju, a jeste Asvel onako, i sami su uticali nekim igrama i rezultatima na to mišljenje, i generalno, ono, a priori su ih svi nekako pocenili. Pa, na osnovu prošle sezone. Pa njih dvojica donose Asvel, ono što smo pričali da Zvezda imala recimo kod tih nekih igrača koji ne moraju da budu, koji su igrači kluba, sistema i prosto u zavisnosti od toga koja uloga je neophodna taj dan, oni su spremni da se tome prilagode. Tako da s te strane slažem se da je važan njihov izostanak, a što se tiče generalno te percepcije Asvela, pa prosto upravo to, mislim, oni su sami nekako tu ušli i ovog leta isto bilo dosta priče o prodaji tima, pa opet sad priče o novoj dvorani, da će tada se promene stvari i okolnosti. Generalno je utisak da nekako nisu spremni ušli u ovu sezonu Evrolige, što ne znači da se neće tokom sezone to situacija promeniti i što ne znači da recimo već u sledećoj utakmici protiv Partizana oni neće izgledati bolje jer jednostavno će u tom trenutku nešto da im klikne. Ali je činjenica da u ovom trenutku izgleda kao da prosto su više Evrokup ekipa nego što su Evroliga ekipa. Ja bih od ovih ostalih utakmica, bilo je vrhunskih, pomenuo Pao Olimpijakos. Pao Olimpijakos, naravno. Odigli su od onog našeg prošlog snimanja dve utakmice. Potvrdilo se negde ono što smo pričali za Pao, da njima sledi period dokazivanja da su favoriti zapravo, pre svega. Olimpijakos bez dva važna igrača, odnosno pre svega bez Fala Brazdejkis, tek treba to se tu nametnali, bez dva bitna igrača je uspeo da okrene da dobije utakmicu. Očekivano Lukas je ono, odigrao vrlo motivisano, igrao sjajno, ali kako je utakmica odmicala, Olimpijakos je uveo meč u svoju priču i negde smo videli ono što smo pominjali Isaiah Kenana kao nekog frajera koji bi trebao da preuzme ulogu nekog tu možda glavnog igrača kad se lomi, opet je dao neke bitne koševe, opet je radio onu stvar, sad mnogi to ne vole, ja to volim kad igrači imaju i to su neki od naših najvećih igrača od Kićanovića i nadalje imali tu crtu karakteru da kad ti ne ide, kad ne ide ekipi, kad je sve naopako, da iskreiraju neku frku. Da. Ako treba i sa svojim saigračom se posvađaju, da ovo, samo da se nešto promeni, se promeni neka energija na terenu, na klupi, u hali i da se tu nađe neko samopoznanje. Kenan to radi. Kenan jeste preterao ono protiv Barcelone svojevremeno kada je ono slavio i to sve, to jeste. To evo, krenuo utakmicu, ali u pogrešnom smeru. U pogrešnom smeru, to mislim nije. Međutim, on uvek je taj koji će da, evo, juče napravio tu neku frku i tu je Olimpijakos
krenuo da se vraća. Williams Goss je takođe odigrao dobro, Milutinov je odigrao sjajnu utakmicu, potpuno u međusobnom duelu dobio, da kažem, Lesora, ali, ajde, Vokap sa nekom napadački većom ulogom nego što ranije je bio slučaj, međutim, ono što sam teo da iskomentarišem, Alec Peters, koji se već par godina je tu na najvišem nivou Euroligi, ali uvek iz drugog plana, uvek je tih, uvek je stidljiv. Mislim da sad on ima mnogo veću ulogu da je preuzeo, da će on zapravo raditi ono što je Vezenkov radio dobrim delom. I ako to bude mogao da radi tako u kontinuitetu, mislim da se to nameće kao jedno rešenje potencijalnog problema ove sezone Olimpijakosa. Pa otvorio se taj prostor definitivno Olimpijakosu i mislim da će tu verovatno oni Sikma biti ti igrači koji će kako prosto koga krene da popunjavaju to mesto. Što se tiče Panathinaikosa, baš ono što smo pričali, mislim da se u potpunosti ostvarilo u obe utakmice. U smislu u onoj prvoj utakmici potpuna dominacija Olimpijakosa, jasan sistem koji je pravljen godinama protiv sistema koji je sklopljen ovog leta, što je isto legitimno. I isto tako u toj sledećoj utakmici, ovoj prvoj evroligaškoj, se opet je došlo do izražaja i taj kvalitet Panathinaikosa pojedinačni, plus naravno u svojoj hali sa svojim navijačima, koliko su oni opasni u tom smislu. I opet je došlo do izražaja kad je bio crunch time da još uvek treba tu stvari da se postave i nije slučajno, video sam podatak, sad ne znam da li je tačan, 19 preteklih utakmica Olimpijakosa je 18-1 skoro Olimpijakosa. Mislim što je okej, jeste Panathinaikos prolazio kroz malo neku lošiju eru, da kažemo, u svom poslovanju, ali svejedno to je... Ne samo u poslovanju, nego i u sklapanju timova, rekao bih. Znaš, ono, mislim, Srki, sad pogledaš, da mi... Kad samo pogledaš koliko playmakera je protekle tri sezone prodefilovalo kroz PAO... Mislim, sad mi da skupimo ekipu u Grčkoj prvoj ligi, ja ne znam da li bi bilo 18-1, znaš, ono, 19, bilo bi možda 17-2, znaš, to je stvarno neverovatan skor. Tako da je baš taj kvalitet u smislu sigurnosti sistema, samopouzdanja, jer opet je tu dosta igrača iz prethodne sezone, doveo do toga da oni na kraju utakmicu rešaju svoju korist. Ja sam video i loptu Vokapa u košu i loptu Slukasa sam video u košu na kraju regularnog dela. Znaš, ali u svakom slučaju da. Da, moglo da ode na obe strane, ali je baš poenta priče u tome što mislim da nije slučajno što je dobio Olimpijaku. Znači da je to opet sav taj kvalitet koji oni grade godinama i ovo sad taj neki moj utisak, ono što smo pričali za njih, je baš taj da imaju možda od svih ekipa u Euroligi imaju prosto nekako roster koji je možda ne najčvršći, ali da kažemo da su svuda popunjeni baš kako treba, a plus imaju taj timski identitet i kulturu koju su već razvili i da su doveli prave igrače da to nadograde. Ostalo je samo to pitanje koje si ti pomenuo vezano za Frajera, a kako sada stvari stoje, izgleda će definitivno to da bude Kenan, uz naravno Vokapa koji je tu prirodno, mislim, kao recimo neko rešenje na Kecu. Da, i eto, kažem, Peters... Znaš, Peters je imao tu ulogu da uglavnom ono širi, da šutira i to sve sad mnogo više iz driblinga kreira, ide na niski post, znači baš radi sve one stvari koje je radio Saša Vezenkov. Tako da ako kažem, on to bude u stanju u kontinuitetu da radi... Pa to je samo pitanje, da. Mislim da je problem rešen po tom pitanju. A Sikma ko Sikma juče odigrao onu utakmicu, znaš, gomilu stvari ti ni ne vidiš šta on radi. Znaš, stalno je kao podsjećen, kao Sikma ne može preuzima, Sikma je mekan, a onda vidiš par puta on ispreuzima, Sikma pa onda izdrži duel Lesor u njega, on zakuca se, Lesor se odbije od njega i tako dalje, znači, ono, rekli smo već prošli put Sikma, samo da vidimo kako će tom nekom drugom sistemu, gde možda neće biti toliko glavni, ali koliko vidim i juče, kada na trenu dosta se ide kreacije preko njega na visokom postu, da on kreira, da podeli one njegove pasove, tako da mislim da će se on dobro inkorporirati u taj sistem igre bez ikakvog dilema. One sekundarne kreacije koje se ni ne vidi u principu, ono, hokej asistencije. Da. Ono, čiča sa basketa, mislim, ono, prosto Sikma je potpuno taj vibe, ima tu energiju i gledam isto kad se rešavalo, kad nije ni bio u igri, vidim način na koji prosto se i raduje i to je taj igrač, znači to je taj igrač. On je, da kažemo, neki ono, nije ono klasični Jokić za siromašne, ne bi ga tako, da. Ali to je taj profil igrača. Ko ne želi u ekipi takvog igrača? Tako, bukvalno. Znači, on radi te neke stvari koje Jokić radi, ne na tom nivou kao naravno, Jokić, naravno, ali da neko ne shvati pogrešno, ali tu neku vrstu utica donosi na ekipu koju Jokić ima. Znači, možda ga iskoristiš, ono, dribble handoff, odatle ti je već instant prednost, možda mu spustiš na niski post, možda ti kreira sa visokog posta, može pogodi šut, može leđima da odigra,
I sve kapira. I sve kapira. I sve vidi na terenu i produžena ruka trenera, pogotovo sa posta. To je element danas u košarci. Mislim, možemo da se nadovežemo kasnije na tu temu vezano ono što smo pričali o Arenasu i Hakimu i to generalno postu. I sad, odlično šlagu. I onda sad kao, pa ne, znaš, šta će to, ne igra se tako, pa stani, mislim, ne igra se jer niko ne zna to da igra. Tako, znaš, tako da ima ljudi koji znaju to da igraju, Boga bi mi se igralo i tekako, mislim. I recimo, on je isto igrač koji može da ti doprinese i u tom smislu, jer ti možeš mnogo kreacije da prođeš kroz post. Ne bi to na koji način. Pa mi možemo da pričamo o tome isto i da je Partizan sa Lesorom imao neku vrstu kreacije s posta, recimo onaj Grenade koji su dosta često igrali, dribble handoff, znaš, i to je neka vrsta kreacije i prednosti. Za one koji ne znaju, Grenade je akcija kada je igrač na nisko posta, driblingom iznosi ka perimetru i uručuje beku loptu. Da. Partizan je gomilu utakmica tako uvodio, taj Grenade su igrali Lesor i Madar. Upravo. I odatle instant prednost, pa ili poen i Madar, iskraćeno kornera ili pas na šut za tri mnogo poena. Mnogo teško se brani. Tako je, mnogo teško se brani. Jest. Jer ti imaš igrača koji je sad na postu i sad ovaj igrač koji ga brani na postu, on u principu je potpuno koncentrisan na igrača sa loptom u smislu da ga ne napadne u postu samom, eventualno za neki kat koji može da se desi sa strane i sad odjednom on se, pogotovo igrač koji je toliko brz kao što je Lesor, se brzo odvaja s posta, penje se gore, ja ne znam koliko igrač u Evropi može instant da reaguje da ga odmah isprati gore visoko, ti ako si spremio dobro uručenje, ovaj ne može da stigne, imaš dobro stigne telo. Da bilo šta odbrani, da zatvori beka. Imaš dobro telo koje zatvara prilikom uručenja i sad recimo i to je neka vrsta kreacije o kojoj možemo pričati. Yes. I sad ti kad o tim stvarima pričaš i staviš to na Sikmu, Sikma na svetu si rekao, da. Može da odigra ovaj pas može, ovako. Apsolutno. Ćao, đaci. Da. Hakim i Gilbert Arenas. Tematika onako, Gilbert Arenas je isprozivao Hakima, kao zašto uzimaš lovu ovoj deci? Navodno kao $50,000 naplaćuje po individualnom treningu. Ja neću da ulazim u cene, ne znam, ali ostale stvari koje on izneo u toj priči, kaže ti nisi te pare ni uzimao ni kad si igrao po utakmici, a sad uzimaš ovoj deci kao za jedan trening. To su stvari koje bi pričao, znači ne o samoj cifri. Drugo, tražiš im te pare za stvari koje se ne rade u današnjoj košarci. Znači, to, lampica mi se upalila iste sekunde. Prvo, igrači koji su trenirali individualno sa Hakimom su Kobe Bryant, Dwight Howard, sad trenira Giannis Adetokumbo, koji još beše ono neko od ovih velikana, LeBron je trenirao s njim, a sve to... Mislim da je Amari isto trenirao u jednom trenutku. Da, Amari jeste. A sve to sa željom da unaprede rad nogu. Footwork, pre svega, da. Pre svega rad nogu, jer ono što je imao Hakim, to ja ne znam da li iko je imao takav rad nogu, posebno za igrača na toj poziciji, na poziciji 5. Druga stvar, stvari koje se ne koriste, Dream Shake, koriste i bekovi danas, a ne centri. Tako da mislim da se mnogi stvari koriste, oni up and under i sve ono, sve se koristi. Tako da, ne znam, ja iznerirao malo to što je Gilbert Arenas rekao. Kažem, neću da ulazim u ovu priču oko cene treninga, to zaista ne znam. Ne znam kako se to kreće u NBA-u i sve, ali najbolji igrači današnjice žele da unaprede sebe u nekim segmentima gde smatruju da mogu da se unaprede. Zašto ne bi trenirali sa Hakimom koji je majstor tih stvari? Ne znam ko je prokomentarisao, ali neko je rekao kako je i ta cifra, ako je istinita, veća usluga igračima da oni daju taj novac Hakimu nego da slušaju Arenasa za džabe. Znaš. Da, jeste, da. ja bi to tako, jer prosto prvo sve to meni ono da kažemo clickbait, mislim. Jeste, klasični clickbait. Ali opet ti sad, znaš, moraš da imaš neku meru u tome. Sad ne možeš ti da napadaš Hakima, mislim. Ajde, znaš, dođeš, napadneš mene ili napadneš, ne znam, nekog tamo od ovih sad trenera koji radi individualno u NBA-u, pa možeš sad za njih da se zakačiš. Mislim, ti da se zakačiš za Hakima i za footwork. To misliš na Drew Henlana ili kako? Pa recimo, da. I ne samo na njega, mislim i na dosta njih, sad ne mogu se setim tačno ni svačijeg imena. Imam ih one Tyler Elf i tako cela ta ekipa. Sve to okej, mislim, jer možemo i o tome da pričamo o nekoj drugoj, sad da ne gubimo previše vremena na to. Pa ne, recimo za Drew Henlana, njega je Isaiah Thomas pre par godina napao kao u smislu, eto, kao čovjek koji nikad nije igrao košarku na nekom nivou koji je nizak i sad on nešto kao radi sa igračima, a ne može da im nekako donese neke stvari koje se dešavaju na terenu. Ja. To, mislim, pa šta onda Jose Mourinho, mislim, treba? Da, šta onda treba gomila trenera, nebitno u kom sportu pričamo, koji su uspešni u svojoj profesiji, prosto, mislim, s te strane... Da, recimo, za Hakima ne može niko da... Za Hakima, znači čovek koji je... Koji ima quadruple-double i koji je nekoliko puta bio na ivici još neki napravio. Ali ovo što si rekao malo pre je ključno. Ja ne znam, zaista,
ni jednog igrača u istoriji košarke koji je na toj poziciji s tom visinom, s tim gabaritima imao takav footwork, takav rad nogu, takvu eleganciju. Eleganciju i čvrstinu isto vreme, znaš. Da. I sad imaš igrača koji imaju eleganciju, ali nemaju čvrstinu. On imao eleganciju, čvrstinu, anticipaciju, inteligenciju da pročita gde, šta, kako, ko. Pas. Prostornu inteligenciju, u smislu prosto da u svakom trenutku, sad to su stvari koje mi gledamo, imamo taj luksuz i privilegiju da gledamo vrhunske igrače. Nebitno u kom sportu, pričamo sada o košarci. I sad mi svi mislimo da je to nešto što je lako, znaš, kao, ok, vidi, on je trebao tu da se pomeri tačno za, ne znam, milimetar da bi ostvario ugao za koš. A sad ti to kad se desi da igraš na terenu, pa ti shvatiš da ne znaš gde ti je koš, ne znaš gde ti je ovo, dakle ti dolazi pomoć, i imaš igrača koji sa tim gabaritima to sve radi tako da tebi David Robinson izgleda kao da si ga, ne znam, iz neke menze nekog radnika doveo da igra odbranu taj dan protiv njega. Da. Znači, to je mene frapantno. Znači, Davida Robinsona. Kad on voza Robinson onako, tebi delo Robinson kao da nije ono... A upravo to. Sad, i sad, ljudi misle što to je lako. Ja ne znam ko, pogotovo taj rad nogu, jako, jako teško naučiti igrače i ne znam ko je prosto bolji kad ne... Ja sam recimo sad izašao i novi video kako on sad pokazuje, Arenas, pokazuje snimak kako radi Hakim sa određenim igračima i kao, vidi, ovo su koraci. Pa da, ono su koraci jer on im pokazuje nešto što oni ne znaju u ovom trenutku da urade, razumeš? Da. I naravno da oni prave korak jer njima je to sad ono, cepanje atoma, mislim, kad pokazuju centrima. Jeste, to je bilo frapantno, kad ti vidiš te najveće igrače današnjice da su svedeni na nivo nekog ono... juniora, da kažem, da se muče da savladuje neki segment. A onda vidiš, recimo, sad bio onaj snimak, to mi je bio smešan, što se uplašio Vin Baker, koji je zajedno sa ovim Janisom tamo na tim treninzima, pa se ono uplašio kad je zakucao, pa ono pomislio da je slomio koš u onom trenutku. I sad ti vidiš Vina Bakera, koji je iz te ere centara, koji dodatno pokazuje i protiv Hakima igra to sa niskom postu i radi taj potez najnormalnije, ono, lagano. Da, zato što su igrači ranije, pogotovo visoki igrači, u tom smislu, sad možemo pričamo o tome, sad kao taj skillset igrača se kao poboljšao i raznovrsnije, ali ja se ne bih tu složio, jer mislim da je sad u ovom, pogotovo za visoki, možda se recimo proširio kod spoljnih igrača, tome možemo, jer recimo i sad trenutno neki spoljni igrači te poteze, kao što si pomenuo, rade dream shake, rade recimo neke stvari sa posta, pogotovo su to radili, da kažem, ali oni pripadaju više toj drugoj eri, Kobe Bryant i ta era igrača, ali recimo visoki igrači, oni jesu domet ubacili u svoju igru, jesu ubacili šut za 3 poena, ali su potpuno izgubili post. Znači, to nije sad više stvar, znaš, kao, nisu na tom nivou, nije niko na nivou kao što je bio Hakim. Ali upravo to, Vin Baker će to da ponovi bez problema. Gomila igrači iz te ere koji uopšte nisu bili ni blizu tog nivoa košarke će to da ponove bez problema, jer je prosto način na koji su bili učeni tad, to radili bolje. Kao što sam siguran da sada izvučeš, recimo, iz druge divizije, iz treće divizije, centre neke iz Amerike, iz college košarke, oni će pre uraditi i lakše uraditi to što pokazuje Hakim nego superstarovi u NBA-u. Da izvučeš sada, recimo, iz ženske košarke college, druga, treća, ne mora bude prva divizija. One, recimo, žene trenutno, pogotovo na college, imaju mnogo bolju centarsku tehniku nego što imaju muškarci. One će da ti urade te poteze bez problema, a recimo muškarci iz prve divizije će pa da se muče. Pa generalno u ženskoj košarci negde ta mekoća pokreta je ostala. Da. Znaš, ovde muška počela da ide više u smeru nekog atleticizma, više se pomerila igra gore u vazduh i to sve na konto može. Ali se izgubila horizontala. Tako je. Znaš, tako i to je problem sada. I ti sad kad imaš recimo Kenija Loftona, znaš, i sad ima ti sad uzmeš njega kao primer. Eto ga. Sad, kako on može da igra košarku? Znaš, po svoj nekoj logici stvari. Kako mi pričamo danas o košarci, to je, znaš, kao vertical spacing, ne znam, pomerila se brzina, atletika, i sad imaš igrači, ti što ni njega ne mogu da odbrane. Mislim, naravno, samo ne može... Pazi, on je urnisao, pominjali smo ga Džile i ja tada, kad je bilo to ono U19 u Letoniji, on je urnisao Vembanjamu tada. Znaš, on ne može mu parirati, on je onako čvrst, nizak, ono kobarki. Zato što ima, ima tu horizontalu. Ima, i zna da igra, ono uđe ti ono zadnjicom upravo u kolena. Upravo to, zna da pomeri ugao, da promeni ugao lopte, da se zagradi telom, laktom, kupom. I sad pazi, i mi smo tad pričali, ono, Gilles i ja smo tad to pričali, kao evo, ne znamo kakvu će ulogu dobiti. Znači, on zna da igra, on može da bude u NBA-u. Da li će njemu teti da da šansu? Da li znaš kako će gledati? Ali on je već prebacio Srki sva moguće očekivanja. On je došao prvo Summer League, tap, pre-season, tap. G League igra odlično, dobije šansu prošle godine, koliko je dao, ono, 40 nešto, koliko je dao, ono, kad su pustili sezonu neke nebitne utakmice. Znači, može.
Da. I sad, a radi sve te stvari i ne možemo niko ništa. A ja na to sad gledam ovako i sad ti imaš recimo njega i to je u redu. I sad, ok, teško je naučiti tu prostoru inteligenciju igrača. Ti možda ga naučiš potez, ali da on nauči da taj potez koristi u konkretnoj situaciji, to je već, ono, već mnogo teže. Ali zašto, sad kad pričamo o svim tim atletama trenutno na poziciji centra ili na poziciji četvorki, zašto oni na sav taj svoj vertikalni kvalitet i na brzinu ne bi dodali horizontalni, da nauče bolje da se zagrađuju, da koriste prosto širu bazu prilikom poteza na postu, jer ti sad recimo imaš tendenciju, svi oni su non stop uspravni. I sad kad gledaš recimo visoki igrače danas, oni su svi non stop uspravni i zbog toga imaju problema kad treba da kreiraju na postu, prosto ne znaju da se spuste u horizontalu i da koriste svoje telo u horizontali. Znači, to su isključivo rim runneri, šuteri za tri poena i to je to. Znači, ako ne završi zakucavanja, recimo se spusti na onu poziciju dunkera da odatle završi, ako nije završi za tri poena, staviš ga u neku polupost poziciju koju treba da reši iz dva, tri poteza, to je već... Znaš, ti više ne možeš to napraviš više. I na ovom svjetskom prvenstvu u košarci si imao situaciju da vidiš koliko je s posta bilo prostora da se kreira igrači koji su znali, poput Milutinova, pa i recimo Nemci su dosta koristili post isto u igri. Pa ne, na kraju krajeva ti ga pogledaš najbolje evropske ekipe godinama nazad, kad god je drama, pogleda Real. Odmah ide Dek na niski post, iako je nisko krilo ili četvorka u nekim situacijama. Imaš Fener, kad god je frka da je Sean Pierre ide na niski post ili na visoki post, pa kreira sa sredine, ono ko Novicki. Ono da nema strane pomoći, nego tap, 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 okrene, završava. Znači, svi timovi u Evropi koji imaju igrača, koji ima leđnu tehniku i zna da igra sa niskog posta, kad god je drama, teže ka tome. Znaš, a onda jednom periodu, ti i ja smo to pričali tada, mene isto je tada iznervirala ona izjava Dentonija, brata, no. Kad je, kao niski post, kako on rekao, zidamo toliko sekundi da bi šutnuli preko ruke. I kao to je loše. I kao donosti dva poena. Onda šta kao, dobar šut je side step, ono, sa 9 metara preko ruke isto. Ja imam baš ono, mislim, u sav respekt, pogotovo prema majku D'Antoniju. Imam generalno i kao navijač Niksa iz te ere, imam averziju prema generalno bilo kom razumevanju košarke koje je jednolično, koje je jednodimenzionalno, meni izluđuje. Znači, nebitno sad da li pričamo o tome da treba da neko dođe i kaže treba se igra samo s posta. Ili neko dođe i kaže treba se igra samo s posta. Znači, košarka je prosto sport koji ti omogućuje da radiš jedno i drugo i treći, tražiš širinu i dubinu na različite načine. Da li je to prodor, da li je to post, da li je to kreacija iz pick and rolla ili iz nekih pinda. Nije bitno uopšte. Znači, mogućnosti su bukvalno neograničene. I sad imaš njega, recimo konkretno koji je to pokušao da implementira na Marshallu, tu neku filozofiju svog brata, koja je recimo prve sezone dala rezultat, druge već i već kasnije su potpuno pali u prosek. Mislim, zato što se ekipe se prilagode na to. Sad ti recimo u teoriji, prvo što nećeš imati ti Neša i Stodemajera, mislim, u svakoj ekipi koju imaš. Nećeš imati Hardena, nećeš imati igrače koji to mogu. Evo ti sad, pominjali smo one teze Jabarija Parkera da. Koji je otvorio dušu. Možda nećemo sve teze danas proći, ali jedna od teza je ta da analitika pravi da timovi igraju po šablonima. Jest. To je ovo što sada rekao. Analitika u tom smislu, i sad to je isto najvažnija stvar kad pričamo o analitici, je ta filozofija koju su prvi počeli Houston Rockets da igraju, pogotovo sa Rio Grandeom. Mislim, oni su bili eksperiment i to, oni nisu polu distancu nisu uopšte šutirali. Tako je. Znači, samo zicer i trojka. I korner trojka i slobodna bacanja. I to su kao pripremali za Houston, to je još tamo neke 2011. 12. Sjeća se kad se na to napominje u prenosima, svi su kao bili fono ko šta je, o čemu pričaju. Znači, to je njihov bio eksperiment. I kao i svi ti analitički eksperimenti, na kraju krajeva kao i Moneyball film koji je pravljen po istinitoj priči, pokazalo se da ti eksperimenti retko gde donose titule. Ali, znaš šta je tu fora? I recimo, isto kao i Moneyball, donesu onom prvom koji krene prve sezone, druge sezone. Je. Čim krene prilagođavanje, jer je to kao gimik, znaš, to nije nešto što je suštastveno u smislu da će to da traje godinama, znaš. Kao recimo ako pričamo o košarci, ovo što sam rekao malo pre, ako pričamo da nije jednodimenzionalno, da imaš inside out igru, da imaš i dole i gore, to je nešto što nije trend, jel tako? To je nešto što će uvek da ti donese rezultat. Sve te fore i fazoni, znaš, kao money ball, pa ćemo mi, ne znam, nećemo da imamo vrhunskog udarača, nego ćemo samo dolazimo na baze i šta je već tema tog filma, ili ovde konkretno mi ćemo samo da zakucavamo i da šutiramo trojke, to je u teoriji sve super, mislim. Ali vremenom se ekipe prilagode na to i vremenom ono što je ključ, izgubiš, ti sad recimo krećeš iz pretpostavke gde su igrači učeni i ostalim stvarima. I sad ti kad kreneš da ih učiš samo to, oni potpuno izgube sposobnost za sve ostalo. To ti onda, znaš da ja stalno volim ono da i saobraćaja pravim paralele. To ti je kao parking senzori.
Znači ti znaš da parkiraš kako god hoćeš, zatvorni kočiju. To je štaka. I onda bukvalno uđeš u kola s parking senzorom i ti onda kad sledeći put već dođeš u kola bez parking senzora, već si u frci. Pa, ne znaš gde da pogledaš, gde ovo, gde ono. To je meni slučaj i sa sudijama, znaš, kada su krenule Vivarovi, instant replay, ovo, ono. Znaš, sad sudije više nisu ni u stanju, izgubili su te osjećaje, ne mogu da, nisu sigurni više da li su dobro videli da li je nesportski faul, pa moraju da pregledaju situaciju. Ja to razumem, to je potpuno normalna to stvar. To su, da kažemo, štake. Štake, bukvalno. Štake koje ti sad počneš da ih koristiš, nisi ni svestan i vremenom postanu apsolutno deo tebe i ti više ne znaš da hodeš bez njih. I upravo u tom kontekstu, ti sad imaš, i ja, i recimo i kad radim s igračima, uvek volim postavim jedno prosto pitanje. Da li ti je lakši šut s 5 metara koji je, da kažemo, relativno neometan, ili ti je lakše da finiširaš na obruču preko igrača, kad pričamo pogotovo o bekovima, preko igrača koji ima 2-10 i recimo plus ima odraz. Šta ti je lakše? Pa lakše mi je ovo. Ali to više niko ne radi i ne vežba. Sad, ja se slažem recimo za jedan element koji meni ono diže kosu na glavi, čupa mi džigericu, to je ono jedan korak unutar tri poena. Znaš. Mm-hmm. Recimo, taj deo analitike se slažem s to. Slažem se s to, jer je to stvarno idiotski. Mislim, to je šut koji nije ništa teži, a donosi 2, a ovaj donosi 3. Ali recimo već šut koji je za red 2 koraka kad uđemo u neki prostor od 5 metara pa je neuporedivo lakši da ga absolutno pogodiš nego za 3 poena ako si tu veštinu vežbao. E sad naravno ti sad imaš situaciju da mnogo igrača i mladih igrača i kod nas, ne samo u Evropi, u Americi, kad radiš sa njima ti vidiš da je njemu je teže da pogodi taj šut s 5 ili 4 metra nego da pogodi trojku. Zato što je cela ta tendencija se pomerila u tom smeru. Jeste, jeste. I sad ti, znaš, ne ti koristiš sad jedan ceo prostor, ne koristiš u igri. Vred. Da, čak imaš igrače koji su sad došli do toga da im je to omogućilo, recimo ovim nekim koji nisu baš dobri šuteri, da se na step back vade. Vade to, znaš, lakše mu je kao da šutne step back i kao, znaš, samim tim to je teži šut i kao lakše mi je da... Da. I onda pogađaju te step backove da su im je psihološki lakše, nego da uzmu normalan otvoren šut i kao kriju se praktično iza step backa. Jes, tako da, eto, recimo, to je apsolutno tendencija i slažem se i nešto što ja mislim da će samo od sebe da se promeni u košarci. Znaš šta bih samo hteo da kažem? Dosta ljudi i dalje ne konta tu priču oko poludistanci i analitike. Znaš, počeli su i da imaju neku percepciju da je to najteži šut. Nije najteži, ali, to je samo šut koji ima, statistički gledano, ima najmanji uticaj na rezultat. I to je cela poenta te priče. Znači, nije to uopšte težak šut za igrača, nije težak da se izvede, naprotiv. Pa svi naši najveći bekovi u istoriji košarke su odatle najviše i pogađani. Znači, to nije najteži šut. Znaš, nego samo jednostavno zavisi... ima najmanji uticaj na rezultat, posebno to što ti kažeš korak 2 unutar linije za 3 poena. I to je cela poenta te analitičke strane i zašto ga ne uzimaju. I tu dolazimo na onu priču o efektivnom procentu šuta, naspram običnog procenta šuta, to je to. Znaš, ono, kad uzmeš ono 5 od 10, 5 od 10 šutno ti, 5 od 10 šutno ja iz igre, ali ja sam dao jedan poen više od tebe, zato što si, ne znam, imao, lupam, 2 od 5 za 2, i 3, ili ja sam imao 2 od 5 za 2, i 3 od 5 za 3, a ja obrnuto, znaš. I kao šutnuli smo 5 od 10 iz igre, ali ti vodiš 12-11, ili koliko je već tu, koja je računica, ne znam, zaboravio sam. Tako da to je poenta zašto, na primjer, ti efektivni procenti šuta, istinski procenti šuta, vrednuju šut za 3 poena i slobodna bacanja, i zato su merodavni nego ovo obični šutevi iz igre, da kažeš procena šuta. Tu recimo treba samo naći balans. Znači ja apsolutno nisam protiv analitike per se, u smislu sad kao, znaš, to sve što je dola analitika je katastrofa. Ne, znači ima stvari koje stvarno imaju logike, imaju smisla, ali to sve mora da se posmatra iz šire slike konteksta igre. Znači, a ne da se igrači i sport posmatraju kao neki društveni eksperiment, razumeš, kao da smo mi neki sad pacovi u nekom lavirintu i sad neko će odozgo, znaš, pogotovo što trenutno je takva tendencija da ljudi koji o tome odlučuju i pametuju, znači, ne ono kao nisu nikad bili igrači, nego nisu se sreli sa loptom u životu, znaš. I sad ne možeš ti da ne znam, nisu odigli basket u životu. Iz nekog razloga im je košarka postala zanimljiva. Znaš, što nisu otišli na hokej, mislim, meni je žao. Što nisu otišli negde drugde da te neke stvari forsiraju, jer na kraju dana, i svaki vrhunski trener će to da kaže, nebitno u kom sportu, ti radiš sa ljudima. I sad svaki rad sa ljudima je kompleksan u tom smislu. I ne možeš ti sad da dođeš, ja sad dođem, evo ti sad recimo dođi meni i kaži, e, sad kad budemo igrali basket idem na zakucavanje. Ja ne mogu zakucam, čoveče. Da. Neću dati koš nikad u životu, brate. Ti si napisao, mislim, dobro u jednom od ovih analiza na Mozartu,
ono penjanje uz drvo. Da. Pa eto, možeš sad. Da. Mislim, znaš kao... Približi, re, ponovi. Pa da, mislim, znaš kao, ako budemo analizirali, ne znam, nija ribu po njenoj sposobnosti da se penje uz drvo, ili ne znam, nija orla po njegovoj sposobnosti da pliva, mislim, celog života ćemo mislimo su idioti, vrat. Znaš, da, onda su nesposobni za život, mislim. Pa jest. Tako da sve zavisi od toga prosto i konteksta i koga gledamo i kako gledamo i njegovih kvaliteta i sve to treba, zato je ovaj posao toliko težak. Imamo sad, evo, Herberta Gordona, mislim, strašan trener, mislim, osvojio svetsko prvenstvo u košarci, a on je, recimo, Kanađanin, znači da kažemo da nije iz ove naše priče evropske, pa kao da ne razumete stvari, radi u NBA-u, ali tako, misli, ti znaš sigurno bolje od mene, da, tako, da, bio je pomoćni. Da, da, da. Znači, imao neki specifičan put u karijeri i, recimo, bio je na klinici ove godine i on u jednom trenutku kaže, kao, nisam ja sa analitikom baš, ali, recimo, to je u redu i sa tim nekim potpuno old school mentalitetom pripremao Nemačku, vodio i rasturio Ameriku, osvojio svetsko prvenstvo i šta ćemo sad? Znaš, šta ćemo sad? A evo to je u 2023. godini se desilo. Nije se desilo u 2010. godini. Dve teze smo prošli u ovoj celoj priči, ovo što je Jabari Parker rekao. Jedna od stvari je da su veterani izbačeni olako iz potpuno lige. Potpuno, znači koliko je samo igrača. Samo kad setiš, ono neke ljude koje sam ja prenosio pre, ne znam, ono, 5 godina u kao u ovoj igru NBA zaboravio. Samo su nestali, ona bili su važni. Ti bi Kemba Walker sad igrao u Euroligi. Da, pa da. Naprimer. Druga stvar koja isto, baš na konto tih šuteva s polu distance, kao samo najveće zvezde, samo njima dozvoljeno šutiraju s polu distance. To nisam baš tu tendenciju ispratio, da li je stvarno samo zvezdama dozvoljeno, ali nije... Pa ima logike, u smislu logika, kao, da, znaš, to je šut koji nećemo, ne podnosimo ga i sad jedino ako si ti baš važan u ovoj ekipi ćemo te pustimo ako da šutneš. Ako si Kevin Durant, možda ga šutneš, naravno. Da, da. I sad recimo tu vezano za veterane, sad tu ima jedna interesantna stvar u NBA-u koja meni nikako nije jasna, a to je vezano za godine s kojima se ulazi u NBA. Znači, ja ne vidim koji interes imaju klubovi da se ulazi tako rano u NBA. Znači, prosto i zbog celog sistema plata i kako funkcionišu, znači imaš ono prvi garantovani ugovor, pa drugi imaš, možeš da izjednačiš. Zar ne bi tebi odgovaralo više da ti dođu sa 21 ili 2 godine? Ako me razumeš što hoću da kažem. Znači, da recimo im to bude, jer oni sa 21 godinom su tebi mnogo korisni i onda ti možeš prosto prve 4 godine da ga iskoristiš kao igrača. Ne da trošiš 4 godine na obučavanje koje pritom nije baš uvek sigurno da će on da postane sad, igrač nivoa koji si ti zamislio. Sad tek dolazimo na to da one and done polako se plaća ceh tome. Sve više i više igrača koji su bili, da kažemo, najljeni kao zvezde ili kao vrhunski igrači, ispadaju iz lige, ne mogu, čak muče se u Evropi da doprinesu, baš iz tog razloga što nisu prošli, preskakali su stepenice u karijeri, ili tako? Da, ne iskoriste taj grace period, znaš, oni dobiju na početku kao ti si biran taj i tad i sad ćemo da ti istrpimo godinu i po dana. I sad, to je sad problem, sad to dolazi na naplatu i za evropsku košarku i za NBA na neki način. S druge strane, sad imali smo situaciju, dugo se pričalo, kao G Liga će povećati novac, eto problema za Evropu. Sada se nova opasnost nadvila nad evropskim košarkaškim nebom, a zove se NCAA, što nikad nismo mislili da će se desiti, prvo odnos ono amaterizam, profesionalizam, i imali smo, bilo je naravno igrača koji su išli, da su imali reputaciju, da su išli, recimo imali smo primjer čak i 80-ih ovde, igrača koji su imali visoku reputaciju, poput, ne znam, Zoke Radovića, Zoke Jovanovića, Luke Pavićevića, šta ti ja znam, koji su išli u NCAA i vraćali su se ovde da budu, da kažemo, vrhunski klubski, ne znam, evroligaški, odnosno tada kup šampiona igrači. A sad imamo novu opasnost gde sa ovim NIL-om koji je NCAA, da kažemo, dopustio, sve više i više igrača iz Evrope idu u NCAA. Ti si ranije imao sad većinu igrača koji ne mogu u Evropi ništa, pa odu u NCAA da dobiju školovanje i to sve, i da igri u košarku usput na konto toga da dobiju stipendiju. Ti sada imaš sve veći broj evropskih prospekata koji se vode tom logikom da preskaču korake, neće da jednostavno se nameće on u svom klubu u Evropi. Evo, Adai Mara je jedan od tih primjera, otišao na UCL, a možemo da ih nabrojimo koliko hoćeš, koji su otišli na koleđ, isto će da gađaju možda one and done, možda i neće, ali imaju mogućnost da se naplate, da zarade novac tamo i da igraju košarku, da dobiju i obrazovanje ako će malo duže da ostanu ili da se kasnije vrate. I eto problema za evropsku košarku. Imamo sad primjer, Ivišić je otišao na Kentucky, otišlo je, ne znam, Mali Krajinović je otišao Hrvat na Gonzagu i šta ti je, znači sve više i više talentovane dece će ići u NCAA, smatraće da im je to možda bliži korak ka NBA-u. Onda imamo overtime elite,
sve više ovih evo, Almansa i svi ovi mladi igrači, jednostavno ode tamo. Ode tamo, može da zaradi i igra, igra tu neku košarku koja, ne znam, ono, nazovi taj nivo kako hoćeš, ono, ko biznis liga, malo žurk. A? Žurk. Pa eto. I mislim da je to ozbiljan problem koji se sprema evropskoj košarci u nekoj budućnosti ako se ne nađe neko rešenje. To je sigurno ozbiljan problem, zato što generalno ti nemaš mnogo klubova u Evropi koji znaju tačno šta da rade sa mladim igračima, znaš, da imaju tačno neku, možda se to najbolje radi u Španiji, recimo to je neka zemlja koja, što opet, ovaj, eto, ali iako je iz Španije, da, iako je, ali zašto? Zato što sad ti imaš, ti si ranije bio ograničen na to da igrači kojima je baš bitno to obrazovanje, pa onda oni uprkos tome što će finansijski ostati uskraćeni jedno, dve, tri godine, biraju da odu u Ameriku na koleđ. E sada imaš taj name, image and likeness, taj novi deal koji je napravljen u NCAA-u, u smislu da sad postoji mogućnost zarade. Pritom, pazi sad. Gomila sivih zona u tom ima, zavisno će od države do države u Americi. I sad, pazi šta je tu sad glavna fora. Trenutno je to tek krenulo za, da kažemo, internacionalne studente u smislu onoga kako to Amerikanci gledaju. Znači, sve one koji su van Amerike, znači stranci. I sad, trenutno ti kao stranac, kao internacionalni student, ti nemaš još uvijek pravo da u potpunosti iskoristiš to dok se nalaziš na teritoriji Amerike. Sad imaš te sive zone, recimo to su sa ovim Shipveom u Kentuckyu radili, da kad su bili na putu po Bahamima, tad su kao sklapali, kao, znaš, te dilove, jer on tad je, ne znam, moglo je tako zbog nekih poreskih antiimigracionih zakona. Sad, to je užasno komplikovana tematika koju ja, ono, pokušavam, znaš, čitam, pa ni meni baš nije jasno do kraja, ali ono što je definitivno je da trenutno je ograničeno za internacionalne studente koliko mogu i kako mogu da zarađuju tih dilova. Sad, zamisli, u narednim godinama, kako se sad te sve sive zone okolo, da ne mora, ne znam, da izađe u Meksiko pa da potpiše ovaj neki sponzorski ugovor, kad se to bude u potpunosti regulisalo, to je kraj. Znači, to je kraj, jer ti sad već imaš mnogo američkih igrača koji prosto dođu i kažu, pa ne, stani, brate, pogotovo, ne znam, u ženskom sportu, ženska košarka mnogo praćenija na koleđ nivou nego što je WNBA. Imaš ovu Reese iz LSU-a koja prosto ne podaju napome da ide. Imaš onu gimnastičarku Livi Dan koja zarađuje, koja je ubedljivo najplaćenija, računajući i muški i ženski sportiste u okviru koleđ sporta, ubedljivo najplaćenija u celom ovaj, tom sistemu. I sad imaš tu situaciju da kako bude odmicalo vreme i budu oni u potpunosti regulisali pravno status internacionalnih studenata, ja mislim, ti ćeš moći da zaradiš novac koji ne možeš da zaradiš u Evropi, u klubu, u toj fazi karijere, dobiješ diplomu, dobiješ ogroman, znači, prosto taj medijski je propraćeno neverovatno. Isto tako, statistika koju beležiš da ti sutra donese neki ugovor ako bude želao se baviš dalje profesionalnim sportom, a i ako ne bude želao, ko što ima ljudi, probaju, igraju diviziju 1, pa se prebace, ne znam ni ja, prebace se na neki drugi biznis. Ja znam, ono, recimo, jedan primjer ovog jednog dečka koji je igrao za Eastern Washington, prvu diviziju, čak i došao i do turnira, Ogin Miljković se zove, koji je kasnije prešao, recimo, na Embry-Riddle, koji je strašan aeronautički univerzitet, iako igra drugu diviziju, potpuno usmerio svoj život i svoju karijeru u tom smeru. Sad ćeš imati na sve te mogućnosti koje ti pruža koleđ, još imaš i mogućnost da zaradiš novac koji ne možeš ovde. To će biti, kod nas je, recimo, prošle godine Borovićanin otišao direktno iz Beka na Arizonu, koji je, mislim, Arizona svakako jedan od powerhouse programa. Ove godine isto i Đoković otišao iz Zvezda, Lazar, tako da bit će toga sve više i kod nas, a boga mi u Evropi. Ne, kad je Španija da, to krenulo da, se dešava, da. Znači, to onda shvatiš da je to ozbiljan problem koji se sprema. Dobro, opet smo otišli malo duže nego hteli, hoćemo da ostavimo film za kraj. Naravno, hoćemo, uvek. Čika uvek. Kevina Costnera koji za tebe da malo spomenemo ovaj taj film, da malo po to, mislim, ja sam malo preko Kevin Costner da glumi ono, ne znam, u nekoj južnoameričkoj seriji, ja bih gledao tu južnoameričku seriju zbog Kevina Costnera. A Draft Day mi je jedan od omiljenih filmova koji svaki put, da ga puste tri puta dnevno na televiziji, ja ću ga sva tri puta odgledati. A dosta ljudi ga nije gledalo, to mi je interesantno. Iako pa nije, novih datuma. Kod nas, ne znam da li zbog američkog fudbala, znaš, pa možda, eto, recimo, s te strane ima tu neko ograničenje, znaš, koliko je ljudima interesantan. Slažem, ja isto mislim da nije dosta ljudi gledalo, a i meni je isto, prosto je, da kažem, ono, prvo je tematika ta sportska, ja ne znam nikoga ko voli, znaš, sporta, ne voli da pogleda sportski film, mislim, znaš, pa čak i nešto što nije u potpunosti realno, tebi je, ne znam, ono, prosto
ide ti, leži ti, ne znam, jeste, klizi. A pazi, to su filmovi gde ti imaš posebno Draft Day. Okej, nije pravljen po istinitoj priči, ali naravno, dosta dobro su prikazali ceo proces drafta, ono, war roomova i čuda. Znači, baš je dobro prikazan ceo taj proces. Okej, ima tu i dramatizacije, naravno, ima malo preterivanja, što je normalno. Znaš ono kad kažu, kao preteruju, pa film je napaljen. Pa u kom filmu se ne preteruju? Pa u film je napaljen, znaš, ono, neću da gledam film, bi bude realno, znaš, ono. Ovo, tako da, da je baš dobro prikazan ceo taj proces. I ono što je najbitnije, dosta dobrih nekih ovako životnih stvari, tema i dilema, razmišljanja neke odluke, šta, kako, tamo, vamo, i na kraju ima i onaj efekt kao, evo ti ga, ti si meni, ja ću tebi sad, vratio sam te, ono na kraju, kad ovaj Kevin Costner proda onu foru, kao ne živimo više u istom svetu u kom smo živjeli par 10 sekundi, što ga ovaj na početku, što ga na početku ovaj navlači. Jest. Mislim, sve te, prvo i sve te neke stvari, naravno, možda da kažemo najnerealnije su te, ti trade-ovi u smislu prvo trade-ova, da, pa taj deo je možda najnerealniji deo. Znači, to je nešto što ne može se desiti. Mislim, sad zamisli situaciju da ti trade-oš, da trade-oš prvog pika da bi dobio se naš i da ne uzmeš nekog koja... I onda to... opet ga vrati, mislim, da. To je, taj deo se slažem da je ovaj, nerealan potpuno, ali ovo ostalo sve, recimo, i te neki lični, da kažemo, i sukobi, prosto taj element, jer opet kažem, pričamo o ljudima, isto kao što smo pričali malo pre za igrača, sad ti radiš sa ljudima, ne možeš ti da se potpuno izvučeš iz tog sveta i sad kao, to su sve vrhunski, imamo sad, recimo, ovaj, kompjuter, stani, imaš ovaj potez sad Morija sa potpisom Kelija Ubrea, mislim, u pravom životu, znaš, znači ima tu, mislim, koga interesuje neka Googla, ovaj, ali, tako da uvek ima i toga, a što se tiče filma, meni je prosto, upravo to, taj moment gde možda ga gledaš, pa kakvi, 150 puta i da svaki put, ono, znaš, kad je na TV-u, ostaneš, znaš. Da, ja, baš tako. To. Ja svaki put ostanem kad idem na TV-u. Kao ono godine... Bill Simmons, ovaj kad kažem, rewatchable, znaš, ako gledamo po tom elementu kvalitet filma, ono, to je desetka. Brate, da, baš tako, baš tako. I kažem ti, ono, baš i dosta nekih ovako stvari, znaš, koje te nateraju na razmišljanje, znaš, ono, want a Mac, ono, no matter what, znaš, ono, šta god da se desi, biraj, znaš, i ono, negde te usmeri da treba da uvek ono, da gledaš na svoj instinkt, na svoje znanje, da veruješ ono što ti vidiš, a ne ono što ti drugi pričaju, da. I onda poslednaš, ako nešto pogrešiš, uvek će da kriviš druge. I ceo taj koncept ovog Boa Callahana, znaš. Da, čuveni, znači, naš brat. Koliko puta ga pomenemo samo. A zato što je savršen je reprezent i generalno tog vremena u kojem živimo i te slike lažnog prospekta. Znači, jer sad ti imaš... Prosto u sportu se stvarno relativno često, pogotovo u Americi, u američkom fudbalu, da imaš igrače koji krenu autoputem od početka i prosto celog života su okruženi najboljim igračima. Znaš, celog života su u tom nekom sistemu i sad ti počneš da veruješ da je on stvarno toliko dobar koliko je njegovo okruženje, prosto ceo taj hype koji ga prati celog života, a imaš tako, recimo, savršen primer, ono kao kontrateža Meka koji je ono, outsider, čovek, I taj deo mi se najviše možda i dopada. I meni isto, bez ikakve dileme. Dobro, ko nije gledao film, ne gleda film, ono, neće zažaliti svakako. Za kraj, šta smo izvukli od pitanja? A od pitanja, što se tiče, pa neka tri pitanja, što se tiče power rankinga, ja bih to ostavio za malo kasnije. Ja stvarno te power rankinge nikad nisam ni čitao, ni pratio. A mi ćemo kategorije. Znaš, možemo priče, kategorije, neke ćemo napraviti timovi koji su možda, da kažemo, u prva 4-5 i to sve, ali generalno ja nešto nisam vičan tome, jer ne pratim na taj način sport. Kao što ni fantasy ne volim da igram, niti sam ga ikad igrao, tako da ne volim da se mešam u to gde nisam, ono, gde ne mogu da kažem da razmišljam na taj način. Da. Probat ćemo eto te kategorije da napravimo, da. Znači ono prosto kao timovi koji su nam ono glavni kandidati za Final Four, neki ono koji su tu malo outsideri, a opet su isto mogu da iznenade, napravit ćemo to. Recimo, bilo je pitanje odlično vezano za igrači iz ABA ligi u smislu zašto se Zvezda i Partizan nisu pojačavali ovog leta toliko, nisu se uopšte pojačavali iz ABA lige, u smislu da li je tu neka procena da igrači iz ABA lige trenutno ne mogu da doprinesu na ovom nivou Evrolige koji igraju Zvezda i Partizan. Da, pa znaš šta je meni recimo tu interesantno? Meni je recimo ono kad je bila ona priča će Luka Božić u Partizan. Meni je to bio jako interesantna stvar i smatram da bi u nekoj ulozi Luka Božić bio perfektno pojačanje za Partizan. Da radi koje stvari? Znači on je defanzivni skok coast to coast, low post, on je jači od velike većine, pa čak i evroligaških igrača. I sad u onome što Željko Obradović radi, ako bi ga stavio tu neku ulogu, da dobije, nebitno, neki igra ABA ligu samo, i neki ima ono kreaciju sa niskog posta, on je već pet puta, da kažemo, vredni igrač nego što je možda... Pa mogao bi da povuče ovaj teret o kojem smo pričali, da se rasterete Naneli, Ledeji.
Tako je. Pantu. I sad, i iz tog nekog samopouzdanja koje bi on možda iz ABA lige doneo, on bi mogao možda sebi da obezbedi 5-6-7 minuta za početku Evrolige. A ako bi onda u zubima nosio i evroligaška krila, eto ti rasta u karijeri. E sad, dolazimo sad u neke druge stvari, financije, koliko domaći igrači koriste situaciju da nema mnogo. Znaš, kao u Turskoj, ono što se stalno šale kao turski domaći igrači, ono, traži ih Efes i, ne znam, Fener neminovno, to je veliki ugovor i tako dalje, njega baš briga da li će da ulazi ili neće da ulazi, to su veliki ugovori. Sad ne znam tu kakva je situacija, koliko traže domaći igrači za takve, koliko su spremni zapravo da, da budu u toj ulozi da će možda da uđe svaku sedmu utakmicu 3 minuta. I da kroz to gradi. Možda je to deo problematike, ne znam, eto, to, to ovako je na glas razmišljanje. Da, to je, pa recimo, ja mislim da je dve stvari. To što si sad pomenuo, da može da se desi vrlo lako da prosto nisu spremni na taj korak u karijeri. Recimo, kao što je Ilić napravio prošle godine taj skok, prešao iz Igoke u Zvezdu i evo, tek sada on negde dolazi na neku ulogu, proto jako teško, mislim, za igrača da napravi u smislu i treninga, i utakmica, i a mentalno. Kad si, mentalno ako si bio... Prospekt. Tako je, bio si prospekt ili si igrao 20-30 zakucanih minuta, sad treba da se biješ. Biješ se prvo u svojoj ekipi, mislim, biješ, naravno, sa svojim saigračima da dođeš do minuta. Pa onda dođe utakmica, konačno si nabacio neke minute, a ono tamo dek ide protiv tebe, mislim. Mm-hmm. Jako teško psihološki, a i realno mora da prođe period prilagođavanja. To je prva stvar. I druga stvar je što trenutno mislim da su jednostavno Zvezda i Partizan otišli na neki nivo iznad, gde je jako teško da igrač iz ABA lige dođe, a da to ne bude kao ispomoć. Mm-hmm, baš tako. Mislim da su to glavni razlozi. I sad opet imamo sad tu i situaciju s nekim konceptima. Recimo Mega ima jasan koncept da, da u Megu idu ono, najtalentovaniji mladi igrači, a Mega ono, javno govore da njihov interes za pravi igrača za NBA. Tako. I svi njihovi najbolji igrači će ići tim putem. Tim putem. I znači prva ideja je NBA, pa onda sve ovo ostalo dalje ako dođe do toga. Tako da mislim da su to neki glavni razlozi za to. Tako da, da, dobro je kreativno pitanje. Bilo još jedno samo i to mi je isto jako interesantno, to je španski aut. A, da. Da. Pa ja sam to pominjao dosta, tu priču o tom španskom autu, još prošle godine kad su oni to uveli. Meni se to sviđa, to je staro pravilo, to u Evropi je bilo 80. godina normalna stvar, igralo se brže i sve to. I sviđa mi se, problematično je kao i gomila tih pravila u Evropi, ono Euroliga, FIBA i tako, NBA, to stalno svi treneri ističu. Da se prilagođavaju. Stalno moraš se prilagođavaš, nemaš istu loptu, nemaš isti teren, nemaš ista pravila i to je stalno problem za razliku ono od fudbala koji se maltene svugde se igra po istim pravilima. I to je jedan od problema košarke kao sporta. Međutim, Španci uvek rade na tome da sve ubrzaju, iako su i brzi i igraju slobodnije od svih ostalih. Španci rade sve isto što smo mi nekad radili u staroj Jugoslaviji, sad su uzeli to i iskopirali, mi odnosno u onom njihovom, da. Znaš, ono ranije uvek važilo kao Italijani i Španci su ono, rade sve po šablonu i ne mogu nam ništa jer smo mi ono kreativni i uvek je taj neki organizovani haos i tako to ono kreativno neko ludilo na terenu i oni nama nisu mogli sa sistemima ništa. Sad je malo bilo otišao u nekom tom drugom smeru, posebno kad su Španci u pitanju. E sad, taj španski aut meni je super, sviđa mi se, još bi bilo bolje kad bi, da kažem, u svim ligama važilo to pravilo. Međutim, kad sam intervjuisao Željka Obradovića, on je iznao jedan interesantan argument. Da li domaći timovi imaju prednost sa tim? Dovoljno je da neko iz prvog reda pipne loptu i ti kao gostujući tim ne možeš da izvedeš brzo, a domaćin će da izvodi brzo. Da li je to pošteno? To je pitanje kod tog pravila. Odlično pitanje. Mislim, meni se generalno dopada. I meni. Odmah da se razumemo, jer doprinosi nekoj potpunoj aktivaciji igrača. Znaš, u smislu, nema vremena da ti sad nešto reaguješ, da staješ, da sačekaš, ne, već čim je lopta izašla ti ako nisi uhvatio sprint nazad u tranziciju. Mislim, ja tako volim i da treniram, iskreno, mislim, i na treninzima. I što se toga tiče, ovo pitanje jeste legitimno, definitivno, i može da se prosto da se reguliše na način na koji se reguliše i u fudbalu ili prosto... Da, to ne smije se dešava, mislim, tako ne znam, je. Da se nađe neki način koji pipni će da se... Pipni loptu i letiš iz hale. Pa, recimo, znaš, da se nađe neki način na koji će to da se spreči, ali definitivno to može da se desi. Ja bih voleo da to pravilo zaživi, mislim da bi donelo taj element košarci da je non-stop još više živa znaš, igra bez tih prekida. Zato što kada su krenuli malo da iščišćavaju igru od kontakata, od, ne znam, pokretnih blokova... Najveći problem, ovoga... faul. Pa, da, ali kad kažem, kad su sve ta pravila krenuli onako malo da iščišćavaju, posebno sada sa ovom tehnologijom,
bila kao priča se ubrza igra, u stvari su usporile se utakmice, ono se non stop gleda. Zbog prekida. I, da, i mislim da bi uvođenje ovog pravila napravilo ponovo neki balans, da bi malo ubrzalo utakmicu na konto ovoga što ga je tehnologija usporila. Da. Što se tiče tog tendencije ubrzavanja igre i to pravilo koje je doneto za nameran faul, pa se vrati, pa ostane na pola, mislim, ne postoji meni iritantnija stvar u ovom poslu u smislu gledanja kroz sudije, nego ta potpuno odsustvo konstantnosti u tome šta je nameran faul prilikom kontranapada, koliko igrača mora da ostane, koja vrsta kontakta, znači to je u praksi potpuni haos, znaš, u zavisnosti od utakmice do utakmice, od nivoa do nivoa, znači kad pričamo o ubrzavanju igre i vezano za pravila, prvo što bih definisao je li jeste ili nije. Jer ti sad kad otvoriš toliki prostor za arbitrarnost, u smislu da svaki sudija pojedinačno procenjuje da li je to bio dovoljan kont, da li je bila dovoljna kontra, ne. Da li je bilo dovoljno, stani, ti već ulaziš u totalno ludilo, jer on će sad da donese jednom, pa će onda sledeći put kompenzaciju, jer je, znači, utakmica se pretvara u haos. Ili jeste, ili nije. To je prvo što pa bi sam... Pa i sezona se pretvara u haos, on će kao, evo, prošli put, ne, ovima, to nisi ili jeste, svirao, ili da, nije. Da, znači, da. Jel bio kontra, jel si procenio samo da je bio cilj to, onda je nameran faul. Svaki put. Da. I onda će to da se iskorni. To je prvi korak, a ovo bi, ja bih volao to da vidim, iskreno. Dobro. Ništa, prošli smo dosta tema i u ovoj epizodi. Postavljajte pitanja kao što su ova, to su pitanja koje ono, želimo da dobijamo od vas, tako da, eto, nadam se da ste uživali u ovoj zvanično prvoj epizodi, pošto je ona prošla bila pilot epizoda, tako da družimo se ponovo sledeće subote kada Večiti odigraju svoje nove mečeve u Euroligi. Pozdrav. To je to. Ćao. Over and out.